Stvarno, situacija nije smešna. Neko kaže da je rešiva, neko kaže da nije rešiva. Najavila sam ko su gosti i počet ću sa sada već prijateljem emisije, Goranom Petrovićem, koji ima YouTube kanal koji se zove Povratak na selo, preko koga on potpuno besplatno nudi, snima kuće i imanja koja su na prodaju i ako zapratite taj kanal, vidjet ćete u kojim parama je reč, na kojim mestima, šta ljudi traži i tako dalje. Gorane, hvala puno što učestvuješ u ovoj emisiji. Kada smo se upoznali, kada smo prvi put razgovarali, pitala sam te, dobro čoveče, na šta liče ovi kadrovi, super je to što radiš, ali vidi novembar, decembar, blato, opalo lišće, kuće, nenamešteni kreveti i tako dalje. Ti si rekao, a ne, kod mene na kanalu nema privida, nema reklame, ne želim da prodajem nešto u proleće, pa da na prvu zimu se neko pokaje i vrati. Jesi dalje držiš toga, imali smisle ili si shvatio čar i marketing? Dobar dan tebi i tvojim gledalcima. Hvala na još jednom pozivu. I dalje se držim stare priče. I dalje se držim toga kako jeste. Počeo je novembar. Tako je. Kako izgleda? Je se promenio život? A oktobar je bio kao maj. Dakle, je se promenio život sada u novembru na selu? Polako počinje da se menja. Dobijamo najlepše boje. To je za ove slikare odličan prilika, ali život na selu već počinje da dobija pravu sliku. Da moramo da se sprema zimnica, da se spremaju drva, da se loži vatra, da se popravljaju stari šporeti, čunkovi i ostalo. Propali krovovi, rupe, vlaga, sada se sve vidi ono što je preko leta mirno, jel? Tako je. Tako je, pojavljaju se fleke po zidovima, ćoškovima i ostalo. Nemoj više da reklamiraš selo, tići će i onaj zadnji. Ali ajde pričat ćemo o tome. Kažu da je najveći problem za povratak ili odlazak na selo da nagovoriš ženu. Da ide sa tobom. Sa nama je gospodin Raka Radović. Dobar dan, Rako, i hvala vam puno što ste doputovali u ovu emisiju. Dobar dan. Dobar dan vama, dobar dan gledalcima. Pokušavam da vas redovno gledam, ali koliko uspijem, koliko uspijem. Mislim da je emisija vrlo interesantna, da ste vi vrlo kompetentni u tim emisijama. To ja ne delim komplimente onako bez veze. Hvala. I mislim da i pogotovo ova tema današnja je vrlo interesantna i vidjet ćemo da ćemo moći nešto da doprinesemo da se stvari isprave. Ajde da vidimo. Rekli ste mi, od Drugog svjetskog rata se vodi pogrešna politika. Ba ja sam vam rekla da sam razgovarala sa nekim ljudima koji su nudili čak rok od 5 godina da se osete prve promjene na bolje. Ali 5 godina primjene prilično strogog i skupog plana. Znate šta, nešto što je zapušteno, ne moram da kažem uništavano, ali zapušteno 60 godina, 50, 60 godina, to ne može da se popravi ni za godinu, ni za dve. Kad čovjek oboli dotle da dođe, da legne na postelju, teško posle može da se, neko se uopšte ne vrati, a neko vrati se, ali vrlo teško. Prema tome, napravljene su katastrofalne greške. Prvo, u gradu je se lakše ženio penzioner, nego domaćinski sin na selu. To je činjenica, to ne može niko da mu ubedi. Devojke su otišle u te trikotaže i te bogove tamo, momci su otišli za njima, niko nije vodio računa da isprazni, ajde što su isprazni, ta pasivna sela gore, gde je teško za život, nije imalo puteva, nije imalo vodovoda, nije imalo telefonske, nije imalo struje, ali da iz vojvođanskih sela koji su ravničarska, da pobegne neko, da pobegne iz Pomoravlja, iz sela odakle sam ja. Dobro, moje selo još ne preti mu izumiranje, ali sela malo koja više gore u brdu, malte ne da preti odumiranje i dalje. Prema tome, ja sad ulazim u Beograd, grad koji ima pola države. U gradu. Šta je kome je trebao toliki Beograd? Beograd je trebao da budu sve institucije unutra, da budu fakulteti, da bude sve to u tom gradu, a da se razvijaju manji gradovi, da se sela razvijaju i da imalo je tu načina kako. Kako? Jedan vodovod na selu, sećam se ja u svoje vreme kad sam pravio, koštalo je kao 2 stana u gradu. Nisu hteli da daju dinar jedan za njega, a dali su nekoliko stanova iz tog sela koji je na 20 km od Trstenika. To niko nije vodio računa. U selu napraviti telefonske centrale, onda su treba da bude struja, voda, da bude put asfaltni, da
da ima ljudi uslove da mogu da žive. Davani su krediti kako su davani stambeni, izvoli pravi kuću i to bi ljudi, ljudi bi to prihvatili. Neki bi, neki ne bi, ali bi bilo, a da se destimuliše odlazak u grad, da se prave manji fabrički pogoni. Nije lako napraviti fabrički pogon u selu. Tu treba infrastruktura i sve to. Ali neke stvarcice mogli da se naprave. Mogli su da se, da na vreme se naprave porodične firme koje mogu da zaposle po 2-3 čoveka pored tih ukućana. Sve je to moglo, nego treba neko da sedne i da o tome duboko razmisli. A ne samo, evo i sad da gledam. Gleda sada čoveka koji već, Tito je bio 35 godina na vlasti. Evo sad ćemo da dobijemo opet neke koji su već 35 godina na vlasti, nisu, ništa drugo nisu radili, samo su na vlasti. Napravili su mangupi takav izborni sistem da može da bude 100 godina poslanik. Izborni sistem po većinskom principu, kao što sam ja išao, pa da te narod birka, da te gustira, pa kaže neću da glasam. Ovo sada, ajde sretni poslanika iz Skupštine i kaži mu nešto da ti se ne sviđa njegovo nastupanje, kaže šta im je s tobom, bre. A kad ti sretneš Raku Trsteniku i kaže, jednako, jesmo se mi tako dogovorili, kad sam te ja glasao, ja moram da vodim računa. A onaj baš ga briga, šta ima? Za predsednike opština pustili jednom izbore, podobija smo mi koji nisu bili po njihovoj meri, skratiše nam mandate. Ne može narod da bira. Šta da bira narod, se muči, ni zlazi da glasa predsednika. Izberemo partiju, pa posle sednemo u lepo kafanu i dogovorimo se ko će bude predsednik. Ako ne bude dobar, po našoj meri, mi će da ga smenimo. Razumeš? To je ta filozofija. To su, mislim, da ne, neću da uzimam sad već ja Vratit ćemo se mi, ima vremena. Rako, ima vremena. Emisija je dugačka. Vratit ćemo se na to, pošto sve što ste rekli, rekli ste u prošlom vremenu. Mogli su, moglo je, dakle, a nešto što je rađeno pogrešno, kako vi kažete, još od Drugog svjetskog rata, možda može, možda ne može da se ispravi. Takva su vremena. Evo, imamo ovdje jedan primjer. Sa nama je Dejan Milošević. Dobar dan i dobrodošli. Sve novine, ja mislim da su prenele članak o vama, čovek koji je poklonio 24 ili 25, 25. plac je vaš, 24. placa poklonio da bi oživeo svoje selo. I sad, kogod gleda ovo, prvo pitanje je šta je s vama? Ko ste vi i šta sa vama nije u redu? Da poklanjate toliko. Pomaže Bog i ona. Bog ti pomogao, Dejane. Što ste me pozvali u vašu emisiju. Ja sam to odradio pre 4 godine i meni je želja i cilj da se ovde pojavim, da predstavim ja kao Dejan Milošević, naš Borač, našu opštinu Knić, našu Gružu, našu Šumadiju, Kragujevac, centralnu Srbiju. To mi je suština. A o toj temi ćemo malo kasnije. Ko ste vi, odakle ste, je li to vama s neba palo pa tako delite šakom i kapu? Ja sam jedno prvo domaćinsko, vaspitano i radno dete. Porastao sam u patrijarhalnoj, radnoj porodici. U našoj porodici su se pominjale samo tri reči. Rad, rad, rad. Jedinstven primjer je u našoj porodici. Od 1900. godine do 1995. Za 95 godina pet muških kolena. Pradeda Aksentije, deda Miloje, otac Radenko, ja i Filip. Znači, to je jedinstven primjer i to je suština po meni prave domaćinske seoske porodice gde unučići odrastaju sa dedom, babom, sa pradedom, gledajući šta oni rade u bašti, šta oni rade oko stoke. Samim tim su oni na nekoj vrsti obuke da njima ne treba sutra neka škola da im kaže šta je krava, šta je tele, šta je krmača, šta je prase, šta je jagnje, šta je ovca. Znači, to je suština i osnova cele priče. Zdrava poljoprivredna porodica. I kad se zna ko je domaćin te porodice i kad se uveče
po završenom poslu sedne i u vrst sobre sedne pradeda i deda, da neko ne pomisli da imam 100 godina, imam 50, ušao sam u 6. deceniju, ali ako me sluša sad, kazaće, pa ova ima 100 godina. 7 časova večera pričam o sebi i svom bratu. 7:15 crtani film. Krevet. Nema, ni bolji život u 8. Ništa. Nema drugi dnevnik. Nema drugi dnevnik. Zato vam kažem, ne bih želeo da se vraćam nazad. Želeo bih u par rečnica koliko mogu da predstavim naš Borač, našu opštinu Knić, Gruženski kraj, Šumadiju cijelu, gde uzijem Kragujevac. Ono što je pozitivno u cijeloj priči, Borač kao Borač, istorijski je toliko jak i veliki da ne možemo da ga opišemo u x vaših emisija. Ja ću samo pomenuti, prvi pisani podaci o Borču datiraju još iz 1221. godine, crkva u Borču iz 1359. godine, staro groblje iz 1781. godine, mnogo, mnogo podataka koji su vezani za Borač. Pomenuću jedan borački krš. Mnogo našeg naroda je otišlo na hiljade i hiljade kilometara od Beograda, a nije došlo 150 kilometara do Borča da vidi borački krš vulkanskog porekla, star 20 miliona godina, površine 52 hektara, koji se nalazi u centralnom delu Borča. Inače, Borač je najveće selo u opštini Knić, prostire se na 3.054 kvadratna kilometra i nalazi se na tromeđi opština Knića, Čačka, Vujetinci su poviše nas, Lunjevica, Milanovac. Znači, idealni su uslovi za sve, a po meni posebno za razvoj seoskog turizma, u kojoj sam ja pričao već 20 godina, i Borač je udaljen od svih 5 gradova u okruženju. Kraljevo, Čačak, Gornji Milanovac, Topola, Kragujevac, na 30-35 minuta vožnje. Ja sam iz našeg Borča, iz mog Borča, Milošem Velikim, došao ovde kod vas za 2 sata lagane vožnje. Mislim da ste sve rekli. Nebojša Glišić je sa nama, arhitekta koji svaki put, ja isto to sa dozom onako čuđenja kažem, koji je iz Luksemburga se vratio u Srbiju i to u selo, i čovek koji pomaže arhitektonskim rješenjima ljudima koji žele da se vrate ili nasele na selo. Dobar dan, Nebojša, hvala što učestvujete u ovoj emisiji. Dobar dan, hvala na pozivu. Jednu tezu smo na 3 sekunde pred emisiju izgovorili, ali ima i filmova koji su na tu temu snimani, sve češće se o tome priča. Sistem u kom živimo po gradovima, dakle, jedan nestanak struje, a 99. smo doživjeli to, da pola zemlje ostane bez struje, neće se ponoviti bombardovanje, možda se desi bilo šta drugo. I čak i da se ne bojimo ratova. Ideja da možemo da ostanemo bez struje i da je 40 sati maksimalno vreme u kojem će da nastane potpuni haos, otimačina, pljačka, glad po gradovima, zatvoreni bankomati, ne rade kase u prodavnicama, nema pumpe, nema ničega i nastaje potpuni pakao. Koliko ima smisla imati nešto na selu? I šta je to nešto što ljudi sebi mogu da dozvole, priušte, ako već nemaju nekoga na selu? Pa, mi smo se odrodili od sela, odrodili smo se uopšte... Celokupna zapadna civilizacija je nekako tim vremenom razvoja odvojila se od sela kao nečega što je nazadno, nepotrebno i, ovo što kaže Raka, ušlo u gradove i povukla svu onu mladost koja je nekada generisala i pravila to selo. Glavna stvar koja je uništila selo, to su neplanska formiranja firmi i preduzeća u ovom našem, da kažemo, socijalističko-komunističkom delu. Ovo u Evropi, to je klasične firme su jednostavno pojele sve mlade ljude koje su usisali u industrijske centre, i to nije toliko drugačije. Znači, svuda u Evropi sličan taj problem, znači da su ruralna područja ostala potpuno pusta. Tehnologija je dovela do toga da sada se pravi skoro sve veštačko, i to je neki put koji je po meni bez povratka ukoliko narod ne shvati koliko je to opasno. Zašto je opasno? Opasno je što mi u zadnjih, ne znam, nekoliko decenija, svaki dan sve više, nemamo predstavu šta jedemo. Mi znamo vrlo dobro koji benzin sipamo, koje gorivo sipamo, koje baterije koristimo, koji ispravljač za koju struju, to sve znamo, za koji telefon. A šta stavljamo u sebe, ne znam, i što je najgore, ne znamo šta stavljamo u svoju decu.
ta veštačka hrana, se bojim da će da uradi ono što su naučne istraživanja pokazala, šta je se desilo sa Amerikom u samo par generacija sa jedenjem nezdrave hrane, ne veštačke, znači nezdrave samo hrane, do kakvih je to ozbiljnih poremećaja došlo i u metabolizmima i u zdravstvenim bolestima, pogotovo u bolestima srca, gojaznosti. I kad se desi neki problem, kao što kažete, da sad to nešto cvakne, da nestane struje, da nestaje mogućnost da uđete u samoposlugu i da kupite to, da se pojavi taj prokleti digitalni novac i da nestane keša, haos može da nastane vrlo lako. I ono što je najgore, našao se skoro jedan stručnjak da u velikim gradovima gomila ljudi se ne bi znala vratiti kući ako bi bila negde na ne znam kojoj udaljenosti, ako ne bi radio GPS. I ono što je najstrašnije, svi ti ljudi koji žive u gradu su već toliko generacija izopšteni od bilo čega što se zove snalaženje u prirodi i u životu, da ne znam da li bi znali da prežive. Znači, da li bi znali da sebe i svoju porodicu, ako se nađu na nekoj vetrometini, sakriju, spakuju pod nešto što se zove sklonište i da sledeće godine posade nešto i prehrane svoju porodicu. Ja sam skoro opasno uplašen da to vrlo malo ljudi zna i mi smo se svi nekako opustili u toj jednoj priči da će sve to zauvek da bude super, a samo vidimo neke scene koje se čas dese gde počinju neke kataklizme, a istorija nas je učila da se ti procesi stalno dešavaju, nažalost, i sad sam baš pišem neki tekst o tome gde postoji jedna mapa sveta sa najčešćim bitkama i ratovima koje su se vodile. Znači, Evropa je majka Mara, Bliski istok. Znači, sve ovo što se stalno, nažalost, dešava se kao po pravilu na nekim mestima i mi smo preživjeli ta neka loša vremena, pa smo se opet malo opustili i mislim da je krajnje vreme da svako ukapira da treba da napravi u svom životu neku backup verziju. Ta backup verzija je baš ovo što pričamo. To je neka opcija da postoji neka mala kuća u selu, neka mala njiva za ne daj Bože. A do tada može da koristi da se ode, da se malo opusti vikendom, da deca se popnu na drvo, da padnu sa drveta, da pipnu travu, da idu bosa po zemlji, da osete šta znači prenošenje energije zemlje na... Da vide kravu i tele i pile i svinju i da znaju razliku. To je mnogo, mnogo bitno. Mi smo decu, nažalost, strpali u gradove i previše smo ih zaštitili i na taj način napravili jednu ozbiljnu medveđu uslugu ove deci. Ja ih, nažalost, nemam, ali ih vidim šta moji prijatelji rade i kako se dete čuva bukvalno od svega. Nemoj ovo, nemoj ovo, mama će odvesti do škole, vrati se iz škole, uradimo. Znači, i bukvalno, znači, deca na selu su imala jedan, imaju sada, malo drugačiji način odrastanja. Ono i padne i vidi šta je i hrani neku životinju i vidi kako pati ako ne dobije da jede i da pije i uči se o odgovornosti i pomaže roditeljima. I mislim da je to mnogo bitno za formiranje jednog čoveka budućeg, ako to sve u mladosti nauči i ima kontakt sa svim tim, osim da je pogubno da misli da je u životu sve na tacnu. Neverovatno je da nismo naučili, a očigledno da nismo naučili. Bila je korona, glupava korona, dakle nije bombardovanje 99. I rekli su nam, ne možeš da izađeš iz kuće. Ne smeš da izađeš iz kuće. Ne radi prodavnica. Ne radi butik, ne radi pekara, ne radi apsolutno. Dakle, ili radi sat vremena, idi u pet i uzmi to. I tu je, negde smo se na moment prizvali svesti i ljudi su krenuli ka selima. Prirodna reakcija je bila skok cena na selima. Jedna poznanica je, prvo da se nadovežem na Glišića, ćerka jedne poznanice, devojka 20 i nešto godina, je u toj situaciji na selu, ona je znala, zamolila je do duše da se zakolje kokoška i znala je da treba da je očerupa ošuri, ali je ispekla tako što je nije očistila. Govorimo o stepenu koliko smo, koliko, da li bi se snašli ili ne. Nije izvadila creva, nije izvadila, dakle, i tvrdi da smrdi cela kuća i da ne može da se jede, nije očistila kokošku, dakle, samo je skinula perije, nije. Sad vi vidite dalje kako bi se ko snašao. Ali ajmo redom. Kaže, ta druga prijateljica tvrdi da je kupila u Vojvodini kuću, staru švapsku, u odličnom stanju, ne veliku, za 5000 evra. Jel može na selu da se kupi nešto funkcionalno što ima i struju i vodu za 5000 evra? Može, generalno može, ali to je jako teško naći. Jako teško naći jer sve što je jeftino to jako brzo ode. Kao i akcije po marketima kad su.
kad su veliki popusti. Nestane jogurt, a kamoli kuće. Tako je, tako je. Jako je teško doći do dobre kuće, do dobre lokacije, da vam sve odgovara. Do dobre. A šta znači dobra? Dakle, mi pomislimo ovo što sad kad je ispričao ovog Glišića, to je sve realan scenario. Kažem, prošli smo koronu pa smo videli šta je sve moguće. Sve je moguće. Kupiti bilo šta za 5000 evra, koliko čovjek može samo da se upropasti i baci 5000 evra? Prvo, ja moram, jako puno ljudi me kontaktira, mojih pratilaca sa, i jako puno ljudi je dolazilo kod mene na imanje, tražeći nekretnine. I ja ću morati da probam da objasnim u ovoj emisiji. Dobro. Uzmete geografsku kartu Srbije, Bosne, bilo koje zemlje, gdje želite da živite. Spustite svoju ruku i napravite krug. Jedan kraj. Znači, gledati kuću u jednom kraju. Ljudi jako puno gube novca vozeći se od Subotice do Vranja, Stara planina, Rudnik. Upoznao sam jedan par koji su preko 60 godina. Oni su preko 5000 eura dali samo za gorivo. Za gorivo? Za gorivo. Od nekih ušteđenih 20.000 eura sa kojim su planirali da kupe kuću. U tom trenutku kad su oni došli kod mene, oni imaju 15.000. I oni imaju... Samo na obilaske su potrošili 5.000. Tako je, tako je. Jer oni u danu su bili, u jednom danu su bili Ivanjica, Kragujevac, prespavali su na Rudniku i nastavili su da gledaju Rudnik, Ljig, ne znam, gdje su otišli dalje da gledaju. Znači, razvodnili su se po celoj Srbiji. Znači, baš zbog toga. I su se bar lijepo proveli, moram da vas pitam. Pa oni... Oni se ne sjećaju šta su vidjeli. Oni se ne sjećaju da li su gledali kuću u Smederevskoj Palanci, gdje ima koja kuća, šta, gdje, kako. Oni se više ne sjećaju. Sve im se pomiješalo. Apsolutno. Napravili haos u glavi i ne znam šta su vidjeli. I baš zbog toga. Znači, najprostije, najjednostavnije, ruka na geografsku kartu, krug i van tog kruga ni za živu glavu. Ni za živu glavu. Kao ogradu sebi napravite. Kažu da je naj... Ja sad moram samo da proverim. Da su najtraženiji placevi ili kuće, još bolje ako je i sama kuća, u opštini, sad ću vam reći, Smederevska Palanka. Bačka Palanka. Bačka Palanka ili Smederevska Palanka? Jedno je Smederevska, drugo je Bačka. Ono je sasvim dijametralno. Bačka Palanka. Zašto? Zato što je blizina Dunava, blizina Hrvatske, multietnička sredina. I to je važno. Kako nije? Mi smo odrasli, svi smo mi iz Šumadije, uglavnom iz Šumadije, iz Srbije, gdje je 99% čisto etničko stanovništvo. Ja sam živeo i u Novoj Pazovi, malo po Evropi, gdje je ta multikulturalna sredina i mi nismo navikli od samog rođenja, nismo navikli da živimo tako. Što ne znači da mi ne poštujemo druge, ali svaka ptica svome jatu leti, što je sasvim prirodno i normalno. Ajmo da vidimo. Sad da se vratimo rako korak nazad. Ipak je potrebna neka vrsta i znanja i sposobnosti. Ja sam rekla za ovu devojku koja je ispekla neočišćeno kokoško, ali potrebno je nešto da bi čovjek bar neko vreme boravio na selu. Te kuće sad se vraćaju i gledaju kuće koje su im ostale. U kakvom su stanju, koliko ima smisla, koliko treba para da se to popravi i da neko može, bar za ne daj Bože, da sačuva sebi nešto gde neće curiti kiša, ima vode i ima struje. Poznat je izraz kad neko hoće nekog da nagrdi, kaže seljačino. Mešto da kaže gospodin Selanin, on mu kaže seljačino. I to je tako važelo i kod nekih u glavama još to stoji, tako da tamo na selu žive ljudi koji su, to su uglavnom školovani ljudi, vi nemate ispod srednje škole više seljaka nijedno. Fakultetski obrazovanje, koliko hoćete. Prema tome to je velika greška što sela se nisu paralelno razvijala sa gradovima. Prolaze se me kroz Nemačku i kroz Švajcarsku, ti ne možeš da razdvojiš dokle je grad, dokle je selo. To jedno, drugo se pretapa, sve je lepo uređeno, asfaltni putevi, sve za razliku od nas, to je sada pokušavaju.
Pa ne može to ni za godinu, ni za dve, ni za pet da se vrati ono što je izgubljeno. To nemoj da se zamlaćujemo. U pravu su ljudi koji hoće sada da kupe pa gleda nešto bolje i nešto što može. Kuća mora da bi mogu u nju da uđeš, mora da ima osnovno za stanovanje da bi prvo da ne prokišnjava, a drugo da bude, da bi moglo posle i kad počneš tu da radiš i da živiš, da možeš da dograđuješ, da popravljaš, da sređuješ to. A to što kažeš da ta nije znala da očisti kokošku, ja moram da kažem kad sam bio na farmi, imate ljude, žene koja ne zna da isprži jaja. A mene pita Proka, Rako je, znaš da prečeš rakiju? Kako ne zna prečeš rakiju? Imao sam 3,5 hektara šljivaka i 1,5 hektara vinograda. Prečeš rakiju, potkanjavao sam im mleko, ono što su mugluzi na kravama, a Nemanja pravio pitu. Mislim, ti mora da se snađeš da može da te baci na asfalt, da mora da se snađeš da živiš, da preživiš, bre. Ajde moj da jedeš 3 puta dnevno, a 2 puta moraš, još kad povedeš decu sa sobom, deca ne mogu da shvate to da li ima ili nema. Drugo, naša su deca, naša, moja nisu, razmažena. Moja nisu, moj sin je završio mašinstvo i eno ga radi u firmi koju sam ja napravio, ja i moja supruga, i eno ga tamo radi, ostao je i danas tamo radi i radit će dalje. Radimo to konzerviranje voća i povrća i to kamo sreće da još ima mnogo toga. Ne mora svi da konzerviraju voće i povrće, možda rade druge poslove, ali kamo sreće da i ljudi kad su, mora da stvoriš detetu uslove da ostane na selu. Ili i u gradu, da mu stvoriš uslove ako živiš u gradu, da može deca sutra dan da mogu da nastave nešto da rade. Šta je kod nas sada nesreće? Mnogima su dede i babe radili u inostranstvu. I oni sad su lagodno, kola dobra i sve dobro, kola za 2, 3 godine, 5 propadnu, dede i baba umru, nema penzije, od čega da se živi? A dan traji dalje 24 sata. Godina 365 dana, rode se deca, a on nije navikao ništa da radi. On ne zna da radi. Ljudi ne može da ako nešto nisi radio. Pa jel mogu ja da budem sad neurohirurg? Jel mogu da budem kardiolog? Pa ne mogu. Ja mogu da radim ono što je iz mašinstva, to ne plaši se. Ali zato što sam naučio to. A drugi, ima ljudi koji jednostavno ništa nisu radili na sebi i ništa ne znaju. Jednostavno ne znaju. I sad kako da mu dokažeš, a najgore što ne možeš mu dokažeš da on ne zna. I sad, i da ode na selo, tamo su surovi uslovi za život, ako ništa ne znaš od tih seljačkih i poslova i ponašanja na selu. Šta kaže sada? Sad u novembru neko da prepokriva kuću i da krpi prozore. To se radi, bre, u avgustu. Pa drva, znaš kad se drva spremaju? Drva se spremaju u maju i junu, ono kad prođe, da može, ima kad drva mogu da se seku, a kad ne mogu da se seku. E, znači, drva se seku u februaru i u martu, a seku se i sada u decembru i u januaru kad miruju, kad nema ni sokovalja. E, prema tome, to ima sve svoja pravila. Čak i kako se seče drvo. Rako, moram da vas pitam, zašto ljudi, posebno me zanima za žene, žene koje odlaze iz sela i dolaze u grad i rade, ali verujte mi, jako teške poslove. Težak je posao stajati na kasi 8 sati. Ozbiljno je težak posao. Pa kako nije biti konobar, prodavnica, sve to što je na nogama, to je sve teško. Rade u trafikama, gde žene nemaju ni WC, to ne može ni da se raskladi leti, ne može ni da se ugreje zimi. Od toga plaćaju i kirije, ali se u selo ne vraćaju. Hoće li neko, molim vas, da mi objasni... A još ako on je išla na more u Grčku, da kaže komšinicama kako je bila na moru. Pa mi toliko jezera, toliko lepih tih predela imamo... To košta, to je skuplje od Grčke. A skuplje, da, Grčka je jeftinija. Dole kad se ode u Grčku, to je jeftinije. E, tu milina jedna. Pa mi smo to napravili Grcima. Pa ljudi mi pričaju kad su prvi počeli da idu u Grčku, to bila je džungla, bila je ovi ševari pored ovoga. Sve su naši i to izgradili. A nisu mogli da izgrade
ni Vršac, ni Belu Crkvu, nisu mogli ni ovamo Taru, Zlatibor, sad tek, to zna se ko sad pravi tamo, da ne pričam dalje. E, sve to, ne mogu da... Zanerviraš. Mnogo bi bilo to da sad pričam, jer to je velika tema i sad ne možda joj pričaš u pet reči. Razumete? Nije mi jasno zašto... Nisam ja uopšte da kritikujem. Nisam da kritikujem. Znam da sam pokušao nešto što je bilo u mojoj moći da učinim i nisam to da kažem sve. Ništa nije valjalo onda. Nije tačno da nije valjalo. Onda je sve bilo dobro. Prvo je bilo dobro što ja bio mlad. Pa mi sve sećanja stoje lepo. I sad, često god kad kažemo, nekad je bilo milina jedna, a one sećate bio 15-20 godina, pa sve ti lepo. E sada, ko stari, on njemu sve crno, da mu daš ne znam šta njemu ne odgovara. Nije tačno. Treba čovjek što je dobro da pohvali, a što je loše i što vodi lošem, treba da kritikuje. Evo, deca. Dali smo takvu slobodu i takve zakone deci, da ona može da tera oca u materinu, ona mu ne sme ništa. Pa moja majka još ne bi zašla s robije. Ja sam bio uvek odličan džak, a ona me puštala kroz Vršanicu redovno. Prema tome tu nema. Bežim ne bio poslanik. Ona kad vikne napad na mene, ja šuš. Predo mandat. Pa nema bre kakvi. Pa ne, ozbiljno mora da... Ovo što kaže, tu su deda, paradeda, otac, to sve vide deca da se oni stari između sebe svađaju, da li ko koga poštuje ili ne poštuje. I posle toga, ta deca kad odrastu, ona će, ja znam, moj otac nije dugo živeo, nije imao sreće, poginuo je 40 godina, ali se nikad sa svojim ocem nije posvađao. Nikad ne sećam se da su se nešto posvađali. Nisu oni bili glupi i prosti. Ali jednostavno, to je tako važila neka harmonija. Sve je moralo da ima. Normalno da ima, ne znam što, seljacka kuća koja ima 6-7 hektara zemlje. Imalo je šljivaka, imalo je njiva i svega. Ali nikad nije bilo. To majka i baba, ono se krve i one se počataraju čas posla. To je normalna stvar i to ne treba uopšte uzimati za ozbiljno. Ali za muškarce, mušku liniju, to mora da se poštuje. Sada, evo, kod mene u selu, dečko koji je bio na lečenju nervno, ima oca penzionera koji samo on grdan doprinosi 60.000 penziju. Valjda nešto tišao, tužio ga u policiju, policija odvela čoveka koji je šećeraš, odvela, tamo ga zatvorili, zabranili mu da može da se dolazi kući. Svoje kući. I on sad kod bratanca mesec dana. Čoveče, ja mislim, to u redu, ja sam da se poštuju zakoni. A da se poštuju zakoni ovakvi. Pa mi deco smo bre navikli, deca ne znaju kad idu u školu da se posvađaju s put, da se pobiju. Oni kad se pobiju, oni idu u kući, uzdu noževi i pokolju se. Pa čekajte, ja sam bio dete. To mi smo čuli za jedan slučaj, ona Ševka Hodžić, što je napravila onu nesreću i neki, kako se zvao, nije ni bitno sad. I Zenit. Da vam, znali smo, ali da to da ubije dete, onaj u kraju otišao, uzao pušku i došao, ubio direktora škole. Bože me sačuje da mora se prekrstim da ubije direktora škole. Sećate se tog slučaja. Pa čekaj, ko je tu zakazao, ko je tu kriv, ko tu nije držao disciplinu, pa moram reći da bude disciplina u školi. Pa ja sam imao nastavnike, nisu me nikad, nije mu dario ni jedan rukom, ali ima koje su bili redovno i pomoglo i nije pomoglo. Ali ovo je sada... Ovo je sada, mislim, da toliko ta sloboda deci, a ona nisu u stanju da to prihvate i to dolazi do...
Mislim, Rako, da ste najviše rekli za ono seljačine i gospodin, upravo sa ovim, zna se ko je otac, ko je deda, ko je pradeda. Time ste rekli ko je taj gospodin, a ko ne. Pravila ponašanja u selu, na svadbi, na slavi, pravila na ulici, ko se kome javi, ko kome pritrčava u pomoć, to se videlo posebno sada kada je bilo ovo nevreme, grad i tako dalje, je pravi odraz vaspitanja i nečega što sme da se nazove gospodin. Ja sad moram ponovo, pre nego što odgovorite na ovo, moram ponovo da vas pitam. Vi imate decu, imate naslednike i vi ste opet odlučili da 24 placa poklonite. Niste morali da poklanjate, to je vaše. Zašto ste poklonili? Jovana, napravit ću vam mali uvod. Rezite. Jedan sam od retkih ljudi u Šumadiji koji sad može iz taka da navede 8 kolena svojih iza sebe. Svaka čast. Navrde da Janko, Čukun deda Milinko, pradeda Aksentije, deda Miloje, otac Radenko, ja i moj naslednik Filip. Pa li vas to vezuje da ne odete iz sela i vas i Filipa? To je nešto što se podrazumeva. To je nešto što se za mene podrazumeva. A je se i Filipu podrazumeva? A to je nova generacija sad. Pa to vas pitam. Nažalost, to je nova generacija. Šta kaže Filip? Rano do Kosova sve. Da, od nas, kod nas se kaže treća generacija otprilike, ali mi smo do sad uspjeli 7 generacija, sačuvamo, pa on taj 8 koji treba da rasturi, neka rastura. Da li ga nagovarate nešto da ostane, da ga ubeđujete? Toliko sam fleksibilan prema svojoj djeci. Zašto? Fleksibilan u sljedećem. Mogu da kažem da sam jedan od rijetkih koji je u 45 godina prepisao sinu sprat, prepisao ćerci prizemlje. Svi su me kritikovali. Svi su me kritikovali. Sada ne skrećem sa teme. Govorim o zadnjih 5 kolena. 100 godina rada je vezano u porodici Miloševića za tih 100 godina. Stojim iza toga i pred milionskim autorijom kažem, prosječan radni dan u našoj kući je 15 časova. A šta radite 15 sati? 15 časova. Jel mogu da vam kažem da sam noćas jutros do 1 sat bio na krovu, u 4 ustao, obezbedio majstorima u eko naselju da rade, obezbedio majstoru kući dole gde imam etno domaćinstvo da radi, ispoštovao sve, materijal, da on, ako misli da je danas ostao sam, da možda zabušava, zeznuje se. Sve mu je na izvolite. Sve mu je na izvolite. Šta sam htio da kažem sa ovim? Znači, 5 generacija, 100 godina rada po 15 sati. Ajmo da bacimo sad to na dane, nebitno je. Govorim o sebi. 30 godina danonoćnog rada, posle dolaska iz vojske, bukvalno posle 7 dana krećem u to vreme tako bilo i tako sam ja to prihvatio. Ponedeljak pijac, stragari. Utorak, Belušić. Sreda, Velika Plana ili Petrovac na Mlavi. Četvrtak, Despotovac ili Topola. Petak, Požarevac ili Gornji Milanovac. Subota, Svilanac, to zna Čikaraka, koga sam često sretao tamo, nedelja Lapovo i naredni ponedeljak opet u krug. Znači, nije imalo šanse da neko dođe kod mene na tezgu da mi nešto potraži, a da ja nemam. Kako? A šta ste imali? Imao sam bukvalno sve. Šta znači sve? Pa, prosto. Trgovina je prosta stvar. Ako ja nešto nemam, a vi ste meni potražili ovog ponedeljka, ja sam zapisao bukvar i ja već naravno ponedeljka to imam. A šta konkretno? Šta konkretno? Konkretno sam počinjao sa sitnicama, pa sa šnalicama, pa sa stvarima. Aha, znači nije voće i povrće sa imanja, nego... Ne. Ovo sad govorim o vremenu, prelaznom vremenu inflacije, snalaženja, Sofija, Bukurešt, Segedin, Budimpešta. Sirivi, konzervirana hrana, delovi, alat. Sve. Hemija za kuću, da. Kako sam uspeo da to danonoćno ja živim? Bio sam dežurni vozač u vojsci. Jučevi su kod mene bili u 24 sata, 25 sati možete pozove. Nema, može, ne može. Samo se kaže u to i to vreme, kod kapetana Iličića tu i tu. Kod potpukovnika Manića tu i tu. Kraj. I to je se znalo. I moje je bilo da ja 15 minuta budem pre vremena koje se meni kaže. I tu je kraj. Da sad skratim priču s ovim. 30 godina rada iza mene. I generalno rečeno sam zadovoljan, možda i prezadovoljan. Kupio šumu ovde, kupio njivu ovde, kupio livadu ovde, napravio kolibu u Vrbavi, Gornji Milanovac, napravio kolibu na Božoj Baretini, napravio... Nije bitno gde. Da skratim priču samo.
u najkraćim crtama. Dolazi vreme korone, ne znamo ništa, ni šta se dešava, ni bilo šta, i kupujem 2,5 hektara zemlje. Dobro. E, sad vam direktno odgovaram na pitanje o sinu. Dobro. Dovodim sina, stavljam ga na traktor Ferguson, ubacujem u prvu sporu, on vozi ja pored njega. Idemo u dutom imanja od 2,5 hektara. Skoro 15 minuta. Završava se taj krug. I ja pitam sina Filipa, šta, sine, da radimo s ovime? Jer ti već imaš 25 godina. Treba da mi ti pokažeš meni šta treba da radimo. Jel mogu kratko šta mi je rekao? Šta? Koliko si platio ovo? Rekao toliko. A si glup. Jel tako? Hvala. Samo mi odgovori zašto sam glup. Glup si, mogao si za te pare da kupiš Mercedes. Sine, Mercedes... I Mercedes za 3 godine iz trune. Mercedes, vozim x godina unazad, nijedan nije bio mlađi od 20 godina. E, ako sam ja glup, on svojim putem, ja se vratim po cer, uzmem Aber kutiju, izbacim na Face, poklanjam 10 placeva. I tako je priča počela. 10 placeva za par dana, još 10 za par dana, još 5 i napravim priču o 25 poklonjenih placeva. Jedini moj uslov u celoj priči je bio da se, ja sam, samo još ovo da vam kažem, nema geometra, nema advokata, nema notara, u aprilu... Kako crne idene? Nema. 2020. godina, april mesec. Aha. Maj, jun, nema. Jedini moj uslov je bio da ja sam omeđio sve. Dobro. Ja sam placeve isparizisao, napravio puteve, infrastrukturu i sve to. Jedini uslov moj je bio da se plac prevede 1:1. I svakome sam rekao, ja vas molim, sa minimalnim novcem vašim, napravite krov nad glavom, da imate, za ne daj Bože, za vas, za vašu decu, za vaše unučiće. 50% je to tako shvatilo i prihvatilo i hvala im na tome. Već ima 10-12 uklonjenih objekata, imamo stalnih ljudi koji tu žive, imamo povremenih ljudi koji žive, imamo penzionera iz Beograda koji dolaze bukvalno od aprila, maja pa sve do septembra, oktobra. Sve je Jovana u prirodi, nama u okruženju. Pa jeste vi sad njima, gradonačelnik? Ne, ja sam samo jedan običan Milošić koji živi u toj istoj kući koja je bila srušena iz 1870. godine. To Goran zna, Čatmara, to niste imali šta da vidite. Ja živim tu punim plućima, ja se vodim na toj adresi. U pola dana, u polnoći kome trebam, jer o monaha ili seja broj 6, Dejan Milošević, grad Borač. Kratko jasno. Dejane, moramo da nastavimo ovu priču. Nije mi jasan odnos i tih ljudi prema vama. Neko ti pokloni plac. Dakle, ima tu obaveze moralnih, nikakvih drugačijih. Ali ajmo sad da pogledamo. Majstor Mario je našao, i to je nevjerovatno, i to nedavno je našao, imanje koje je čovek kupio za 400 evra. Ja sam dva puta vraćala da proverim cenu. Mislim da ni on nije... nije bio prošao bez šoka, a onda ćemo da vidimo šta sa tim. Pošto takve stvari zaista postoje, onda ćemo vidimo koliko košta da se uradi ostatak. Ajmo da vidimo majstor Marije i njegov plac od 400 evra. Veliki pozdrav svim ljudima koji prate ovaj kanal. Ja ću danas, evo, znači, ljudi, ono, baš sam uzbuđen, prosto ne mogu da verujem. A zašto? Sad ću da vam pokažem seosko domaćinstvo koje je čovek kupio za 400 evra. Dakle, nije izmišljena priča, nije laž, zaista istini događaj. Dakle, sedeo sam sa čovekom i on, dakle, dao nam je sada dođemo da vidimo, on nije tu, ali ja ću da vam ispričam celu priču. Dakle, seosko domaćinstvo za 400 evra, idemo redom, dakle, da napravim jednu kratku reportažu, jedan video, da vidite prvo gde smo i da vidite kako to izgleda. Dakle, nisam poneo dron, žao mi je, ali nema veze, bit će uzbudljivo. Evo, da vam objasnim prvo čemu se radi. Prvo čujte ove zvukove. Ovo je sad predveče, već je 7 sati, 7:30 je.
ovo je sami kraj moga zaseoka. Dakle, kad idete više, nema ni asfalta. I ovo je kraj, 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 kraj. I vidite tamo, to su šumetine. I sad tamo negde još dalje, dalje se seče se šuma. Srbija šuma, seku šume. Dakle, ovo je ljudi istočna Srbija. I ja živim inače u jednom zaseoku. I sad smo otišli još dalje, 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 dalje. I u principu to je to. O čemu se radi? Dakle, ovo ovde imanje, dakle, nije veliki plac, oko 40 ari, ja mislim, kako mi komšija objasnio. Čovjek je lovac i on je ovo kupio, dakle, bilo na prodaju i prodao je ovo za 400 evra. Dakle, kupio je od ljudi. I evo, ima tu sada bilo ulaganje, dakle, uspeo je nekako ovaj put da napravi. Uradili su mu, valjda, ne znam komu je uradio. Bageri su prolazili. Struje nema. Znači, nema struje, evo sad idemo do tamo. Ali ima vode, recimo. I čovjek je sklepao ovu kućicu, dakle, to je jedan mali salaš. I on je to, ljudi, napravio. I to njemu služi za lov, on tu dođe da se relaksira, se odmori. I vidite, to izgleda ovako, ništa specijalno. Evo tamo komša pije pivo. Komšo! Ali, evo, recimo, da vam pokažem ovo. Znači, evo, jedna ljuljaškica. To ide tamo. A evo, recimo, ovo je frižider. I tu sad ti zagrabiš, ima unutra vino, pivo, ponudio mi komša. I ovako curi voda. Dakle, ovo je voda iz potoka koju je on nabio je gore tamo u brdu. Dakle, gore ima potok. On je to nabio i to tako stalno curi. I tamo nešto se igrao, vidim. Dobro, nema veze. Dakle, evo ga, ovdje ima bašta. Dakle, čovjek bašticu radi veoma pedantno. Čak deluje odavde, nije veće nego moja, ali nema veze. I ući ćemo i unutra da vam pokažem. Ali evo da vidite ovamo iza, recimo. Ovo je ono, znači kad hoćeš da pobegneš od svih, dođeš ovde, nema signala za mobilni telefon, to moram da kažem. Evo neke jelkice, vidim da je sadio. Dobro. Ovo je poljski WC, ne moramo ići unutra. I mislim da ima još deo šume gore u brdu. Što je njegov, kako mi je objasnio. E sad idemo unutra. Komšu, uživaš, a? Da. Evo je terasa za druženje. E, šta si rekao, zašto je stavio ove limove za zmije? Da, za zmije. Šta hoće da uđu zmije tu, kako mu ude? Pa sad ne mogu. Da, a penju se na zidi? Da, idu unutra. Kako se zmija popne na zidi? Nema veze. Se ide. Ide, a? E sad, ljudi, malo je mračno, ali ono što mi je čovjek objašnjavao, komšo, možda upališ neku svetlju, nešto? A, ima vamo, ali nema vamo, nema veze. A, malo ćemo ovako. Dakle, ovo je za sušenje mesa. Evo, komšo, evo, palio. Znači, čovjek je napravio ovo za sušenje mesa, pošto je lovac, i on tu stavi panj, ovo, ono, i to nešto gore ide. Baš se osjeti onako malo da je dim. Znači, ali, interesantno, baš mi je onako. Prvi put ovo ovako vidim, znači dobro je, baš lepo on to je smislio. E, a ovo ovde mi je isto simpatično, znači, ono baš je staro, šta je on rekao, gde je onaj lim što je našao, koliko, 70-70 godina? Stavio. Ono je gore. Da, i više, 100 godina, ono je za hleb, da, ono je za hleb gore. Da, da. A ovo ti ganje, ovo baš simpatično. Ajmo sad da imamo sobu. Evo, ovo je soba za spavanje, dakle, ovo mi je smješno, vojnički krevet, odmah me podsjetilo na vojničke dane. Ima jedan sto, još jedan krevet i ovo mi je, ljudi, video sam da ima da se proda, ovo je domaće radinosno, oko 20.000 dinara, ovako šporeta, ono, znači, baš je lovački dom što se... Ovako, Glišiću, pitanje je potpuno prosto. Ovo košta 400 evra. Znači, ima zemlju, ima vodu, ima krov nad glavom, ima poljski WC, ima mali deo šume. I sad, nama iz grada to deluje, čovječe, moja šuma. Moja, kolika god daje, neki 10 stabala moja šuma. Koliko para nam treba, ali najmanje moguće, da ovde napravimo nešto što ima sobu za spavanje, nešto, ajde da kažem, okupatilo, to stvarno treba, i jednu sobu gde se, eto, gde se kuva, gde se živi, gde se... Eto, kuća od 50 kvadrata, možda tako?
Pa, kao i sve u svetu, kao što ima Jugo, ima i Mercedes, tako i kod kuće. Isto je to prilično onako rastrenjivo. A možemo negdje nekom Fiatu ali da se nađemo? Ali na Fiatu ako se nađemo, ta kuća od 50 kvadrata, pa recimo može se napraviti za nekih 10.000 evra, pa ako je prefabrikovana, to jest znači da ne bude klasično zidana i da se pozovu malo komšije i napravi malo moba i pozovu prijatelji, ali generalno znači za 50 kvadrata treba, ako hoćemo, šta je problem? Problem je kad ljudi iz grada imaju određene standarde kako žele da žive. I kad vide nešto što je ispod tih standarda, postoji taj jedan mali otklon i očekuju da taj sada način života prebace na selo. A u stvari nije u tome što su štosije, da to bude čisto, da ima WC i da svi ti materijali okolo ne trebaju da budu oni kao što su na Dedinju i kao što su na Vračaru. Baš iz tog razloga što tu dolaziš, kuća je samo sklonište. Ti kad to vreme, kad ne živiš tu, u stvari treba da ješ u prirodi maksimalno, ti služi samo da prenoćeš tu. To ako je kao ovaj tren malo pre koji smo videli, čovjek znači, živi da se, ispred. Da se kuća iskoristi za to i da deca budu maksimalno napolju, sigurno neće da se ide kad je neko loše vreme i kada je neki veliki sneg. Postoje, nažalost, ono što je Raka rekao, nije lak život na selu. Znači, ne možeš sad to da ti na selu i da živiš. To je daleko, daleko. Surov je život i pogotovo sve one cene koje su produkt poljoprivrede su, nažalost, banalizovane potpuno i to ni malo nije lako. Ali ne propagiramo mi da se vrati ljudi da žive na selu, bukvalno. Mogu da žive na selu dosta profesija kojima nije uslov da budu u gradu, kao što su dizajneri i programeri, znači mogu jedan deo godine da provedu. Vi ste kao arhitekta naveli ljudi iz inostranstva koji hoće da vas vide da dođu u Topolu. Pa može da. A vi ste arhitekta i živite u selu. Ja živim i u selu i u Beogradu i putujem i za Luksemburg, znači ja idem nažalost ili na sreću svuda, ali šta je važno? Što mi promovišemo povratak na selo? Povratak tim pravim vrednostima, prvenstveno da ove nove generacije, ja mislim da smo ovih zadnjih par generacija prilično utupili što se tiče svega što je stvarno životno bitno. I od vaspitanja, ovo što kaže kolega, i od uopšte odnosa prema porodici, prema prirodi, prema zdravoj hrani, prema svemu onome što je ključno bitno za opstanak ovog naroda i civilizacije. A i opasno su vremena, toj deci će verovatno trebati znanje i poznavanje života na selu. Ne daj Bože, ali mora to da se ima. Pa u najmanju ruku zdravije će da odrastu. U najmanju ruku će zdravije da odrastu i da imaju kontakte. Na selu se stvaraju kontakti sa ljudima i sa životinjama gde ti ne možeš da prođeš kao ono što kažu babe, kao mula pored nekoga. Znači moraš da prođeš neki kontakt, moraš. Jednostavno, takav je ambijent da to postane normalno da ti praviš takvu komunikaciju i onda da odeš da vidiš, aha, tu je pas, tu je kuće, tu je neka druga životinja i da se napravi taj odnos između prirode i čoveka, a ovo oko samih kuća. U zadnje vreme se, da kažemo, na sreću vraća nešto što se zove prefabrikovan, što se zove montažna kuća, nešto što može za dosta manje para da se napravi. Koliko može montažna? To je sad jedna priča. Cijela Kanada, cijela Amerika, gomila tih zemalja je generacijama živi u takvim kućama. Kod nas je to bilo, ajde kaže, kao drvena kuća, kaže sirotinja, ali to se gleda vrlo onako kao jedan negativan odnos prema takvim objektima, a takvi objekti mogu da se naprave za dosta manje para. Kontraproduktivno u ovo vremenu sada, kako je počela ekspanzija, ajde da kažemo, tog nekog povratka prirodi i selu, firma koje su počele da prave te kuće su ukapirale da mogu da naprave ozbiljan biznis od toga. I, nažalost, digli cene. Podigli su cene za veoma loš kvalitet. I to sad opet kvari priču o nečemu što je bazno dobra stvar. Zato što takav objekat može dosta brzo da se napravi, lako da se napravi i trebalo bi da bude puno jeftiniji od ove... Koja je realna cena za montažnu kuću? Opet 50 kvadrata? Znači, pa negde, recimo, teško sad ispod 500 evra može da se nešto uradi. Teško, da. Nažalost, cene su otišle u peršun po pitanju skoro svih materijala i to jednostavno, kad se iskombinuje sa tim da nema dovoljno radne snage, pogotovo stručne radne snage, to dolazi do jedne kulminacije koja na kraju donese ozbiljnu cifru. Tako da uvek treba čovjek,
kad gleda 500 tako... 500 evra kvadrat, montažne kuće. Nažalost. Možda, mislim, može to i manje, ali obično tu nema ni vode, ni struje, ni kanalizacije, to se, nema ni puta. Znači, nije samo kuća. Znači, ima malo i okolo kuće. Ne može da se baš to pufne onako u prostor. Zato je velika potražnja za kućama koje su uslovne za život i imaju to sve. Znači, da ti u principu možeš da uđeš, a da je potrošiš još puno para, to kolega bolje zna, da se uđe u kuću u kojoj može da se živi. Znači, da se dođe preko leta i da... Čoveče, da može... Ali nije tako. Evo šta se desilo prilikom gradnje. Goran i sam ima te snimke. Ljudi kada krene da zidaju, posebno ako neko nije iz grada, nego je živeo na selu, on zida ovako, zidam sebi 100 kvadrata prizemlje, sinu 100 kvadrata prvi sprat, čerki 100 kvadrata, ženinoj, sve i tako dalje. Svi zidaju neke silne spratove po 100 kvadrata i onda negde i odustanu. Ajmo da vidimo jedan prilog, zove se gradnja velikog sna, onda ćemo prokomentarisati s Goranom i koja je cena i da li su baš sve kuće koje se prodaju na ovom nivou. Jer onda smo i mi u situaciji da ne kupujemo 50 kvadrata, nego 100, 120, 200 kvadrata, a toliko nam i ne treba. Ajmo da pogledamo taj prilog. Dobrodošli u novi video. Danas se svodim da vidite ovu kuću iza mene na 10 ari placa i 400 kvadrata. Ajte za me. Nisam vam rekao da se nalazim na periferiji grada Kragujevca u naselju Ćava Grošnica u ulici Ribničkoj broj 5. Kuća je planirana po konceptu 3 stana po 100 kvadrata sa posebnim ulazima. Predata je dokumentacija za legalizaciju, kuća je snimljena satelitski preko Geosrbije. Blizina centra grada Kragujevca je na 3,5 km. Prizemlje, garaža. Trofazno brojilo, struja ima. U kući nikad niko nije živeo. Kablovi za struju razvedeni. Još jedna prostorija. Verovatno planirano za kotlarnicu, podrum. I stepenište imate iz garaže. Ali trenutno imamo problem, ne možemo da uđemo jer su katanci zaliveni super lepkom, evo ga super lepak dole i ovde. Deca iz komšiluka su se malo igrali. Sad ćemo probati nekako da rešimo i da uđemo unutra. Imate i ova druga ulazna vrata, sad idem sa druge strane da vam pokažem. Inače, plac izlazi na dve ulice. I evo sa druge strane. Evo ga, super lepak. O čemu sam vam pričao? Ovo se vraća sa druge strane. I da krenemo na prvi sprat. Kao što vidite, prvi sprat je omalterisan. Nikad niko nije živeo. Ja sam ušao na prva vrata, desno. Ovo je vratno kuhinja, planiram za kuhinju, dnevni boravak. Evo ovam. Jedna soba. Zakupatilo, znači cevi za vodu, ali su ovo vjerovatno metalne cevi, pretpostavljam. Jesu metalne cevi. Evo ga, još jedna soba. Pukla je, otkinut je kanal pod roletne, ne mogu da podignem roletnu. Evo ih vrata za kupatilo.
neugrađena. Idemo na sljedeći sprat. Pogled sa tog među sprata. Na sljedećem spratu stupovi za ogradu. I zadnji sprat pod kosinama. Znači, apsolutno... koliko traži, koliko košta ovih 400 kvadrata? 120 hiljada, ja mislim da je tako rekao. I odnosno otac, nema šanse toliko da dobije. On ovdje nema ni njivu, ni... Ma kakve 120 hiljada, čovječe? Ni 80 neće dobiti. Nije bitno ko prodaje, ali mora, mislim, realno cena. 400 kvadrata, recite reko. Gledam ja ove sada mlade bračne parove koji dobijaju te stanove, kupuju te kućice i to. Treba da vode račun, oni su uglavnom mladi, nemaju još dece. Mora da ima sutra dan da ima za decu, da ima ovaj obdanište, kako se zove. Vrtić mora vrtić, da ima, vrtić, dobro. Mora to. Sada put i u selu zdravlja. I u gradu više nije uopšte normalno da deca ne idu u predškolsko, jer žene obično treba da rade. A ona ako jedna žena čuva jedno dete, to je totalno neredabilno. Mora da, znači, to mora da vodi računa. Da je škola bliža. Ona je, ono 400 evra. Pa kako da mi da onda neko, da mi se unuče vraća kroz onu šumu? Bre, ono... Ma nije ono za život. Ono je što smo pričali za spas. Za ne daj Bože da imaš gde da odeš. Ono je lovac. Ono je baš... I on je čovjek lovac. I ima baštu i ima vodu. Šta će više? I ima bubnjaru tamo. Jedino što nema struju. Mora da čita na sveću. Ali ne, šalo na strana. Pa sredit će on i to. Meni se ono čak i dopalo. Treba da je čovjek ne, ima svoju. Ne, možda čovjek ako ima neki, možda da bude, pa da ima pare, pa će čisto luksu za rad. Za 400 evra. Čovjek ima šumu, ima baštu, ima krov na glavu. Za 400 evra ne možda kupite drva za zimu. A on ima šumu. Za te pa, je li tako? Ta gradnja, to nas je upropatio, 400 kvadrata, treba grejati. Ajde na stranu, to se treba staviti pločice, parket, laminat i tako da treba džak para za ovo. 120 kvadrata ja grejem i ne mogu da pređem bez 8 do 9000 kila uglja. I to vrlo racionalno. Uglja? Grejem, uglja, da u uglju se grejem, imam kotao i napravljeno tamo posebno to... Ovaj, gorionike koje smo napravili i sin i sve to radi, funkcioniše kako treba i sada služi nam leti za pasterizaciju, a zimi prebace na 60 stepeni, radi za ovo. Ali ne može, to su troškovi. Nema tu kuća ovaj, iz koje... Ljudi mnogo greše kad počnu, pa naprave kućetine neke. Prvo su, na selu se znalo, prvo se napravi obor iz staja, štala, pa to može da napravi kuću. A on prvo napravi kuću, a kuća je samo rupa bez dna, tu ne može nikada se... I to ovako se... da liči na grad, ovo pa je estetski prihvatljivo. Da bome. Prema tome to sve ima svoja pravila igre. To što sam ja rekao da je vrlo je surovo živjeti na selu. Sada ljudi, sada kad oni, idem na selo i odmah ću da namažem mlad hajmak na vruću proju, znaš. I da slušam pice. A krava da odraste, da su teli, da je pomuzeš, da sliješ kajma. Ako sve to dok stigne, ti ima da poludiš. To.
kakvi to... Ma ovo je malo, Rako, ovo je za ne daj Bože da čovjek zna... U redu, ali pričam uopšte, ako se ljudi vraćaju na selo koji su zapustili dedovine i očevine, pa se sad vraćaju, pa prvo to treba da očiste, da raskrče, da istaraju prvo mečke iz dvorišta, one što se zapatile, pa da raščiste... Evo Goran je kroz to prošlo, pa da raščiste, da raščiste to sve, pa onda da to urede, pa nemaju mehanizaciju. Pa nije da nema sve da ima. Mora čovjek da zna da se bavi poljoprivredom. Ljudi, nemojte da ste naivni, pa to je nauka. Ozbiljno. Pa gajanje biljaka, životinja, to je nauka. Pa to svaka biljka se prska na drugi način, mora da bi opstao. Te ima buvac, te ima 300 ampova tamo, te ovaj plamenjača. Pa ako je pala kiša, sunce ogrela, ti nisi otišao da oprskaš vinograd, nemoj više da mu ideš uopšte. To su sve stvari koje mora da znaš da bi se bavio poljoprivredom. Nemojte da ih plašite sad. Ne plašim ja nikoga, nego mora da znaju to, da šta ih očekuje, nemoj samo grlom u jagode, razumeš? To je grlom u jagode, da ode i da nađe kućicu, kupio 10, 12, 15 hiljada evra i tu sve, ali to sve sada... Mora da ima, znači, mora da ima ovaj, da neko sviče za patije, da ga ovaj odhrani za kokoške, da može da ima ova domaća jaja. Sve to mora da se proširi posle i sve to košta. To sve se mora investira da bi ta investicija počela da se vraća. Jasno. I to mora da budu spremni ti ljudi, ja sam za to da ono što je propušteno, kažem, što sada pokušava da, i država pokušava da to ljudima pomogne da otkupe i sve to pozdravljam. Ali mora da znaju ti koji se hvataju u to da ulaze u veliku avanturu iz koje će izaći će neki pobednici, ali neki će da propadnu. Neće moći da opstanu u svemu tome. Goran je pun optimizma. Ne vedi. Evo, on je otišao u to. On je optimista u redu. Ako neko se penzioniše, pa ima penziju 100.000 i žena ima 56.000, pa mogu da odu u prodavnicu i da kupe što im treba i mogu da žive da hoće. Meni je Goran objasnio, kaže, na selu nema puno prihoda, ali na selu nemaš rashode. I onda mi je objasnio to što u gradu ne smeš sebi da dozvoliš da ti je neoprana kosa, da si promenio cipele, da će neko da vidi da si 5 dana u istom džemperu i tako dalje. Kaže, to na selu sve te troškove otpiši. Jesi mi tako objašnjava? Tako je. Ja se ne bavim komercijalnom proizvodnjom, o čemu Raka priča, o vinogradu. To su sve komercijalne proizvodnje, gdje se prskaju i kornišoni, i paprika, i kupus. Apsolutno sve se prska. Ja se bavim, znači, posejem i šta mu Bog da, šta poraste, poraste. I to je to. Prekrstiš se. Tako je, to je jede. Šta poraste, pojedeš. Imao sam 3-4 jabuke pred kućom i neću namerno da ih prskam. I one se zrele velike. Ali pada svaki dan i unuk jedan moj mlađi dođe i kupi. Više mu dosadilo. I ja lepo pokupim te jabuke, poberu radnici, odnesem kod komšije koji ima presu, nisam to još sigurno da napravim, i napravim sok, pasterizujem, milina jedna. Ali ne možeš da, ništa više ne može da opstane da se ne prska. Nemoj da pričamo priče tu, da može ne prskam krastavac, ne prskam ovo. Prska se sada su preparati ekološki i oni nisu kao nekad oni jaki što su bili. To sve možeš, malo te ne da piješ kao vita sok, ali mora da se prska. Buvać mora, redovno se prska, plamenjača mora, pepelnica mora, sve to mora da se prska da bi opstalo. Jasno, pričali smo i o tome više puta. Kažemo da možeš da pustiš ti čak i travu, ne moram da kopaš i posle, ako odeš unutra, možete pojede vuk, bre, to se čas zapati. Prema tome, mora da, sve to mora da se održava, sve to traži 15 sati dnevno rada, tačno je, i ne rade seljaci toliko baš da svakne pukne bruh, da on zapinje mnogo. Ali mora da si prisutan stalno i stalno mora da držiš red, da znaš redosled i da to održavaš, da to liči na nešto. Vi sad uđete, imate vi kroz moju počekovinu, prođete, to su kuće, pa ne možeš možda
aj da ne preteramo na Dedinju, one na Dedinj znamo kako su dobili i šta su radili, ali da kuće sređene, ograde, ljudski, ovaj dvorišta sređena, cvetnjaci, sve to napravljeno kako treba. Nije više selo kao što je nekad bilo. Lepo je. A i grad, gledam ove stare slike, ovaj, kako se zove, beogradske, i ono je bilo strašno posle rata kako na šta to ličalo. Prema tome, išlo je i jedno i drugo. Ali ima delova koji su totalno zapušteni. Naprimjer, krenite od dole od Kuršumlije, od Merdara pa novamo, prazna Srbija. I da krene neko, nema ko ni da sačeka, nema ko da sačeka da brani. Sve se to nabilo u gradove, ti imaš, vidi, uzdi opštinu. Bilo koju opštinu sad uzdi u Srbiji, da ih daš puške, možda brane celu opštinu. Toliko ih ima tamo. Mislim, mora da pogledam u istini oči. Došla partija, jedna pozapošljavala, partija otišla, oni ostali. Došla druga partija, ona otišla. Sećam se kad sam rekao, kao direktor išao u fabriku, Danilo Dimitrijević, šećerana u Ćupri. I čovjek mi priča, kaže, kad je Trudbenik Beograd radio fabriku, pravio njihovu fabriku, imao je 50 radnika. A mi sad, kaže, na održavanju imamo 72 radnika. Ono kao da pokrije ovde Srem, dodaje ovo, dodaje ono. Došao predsednik opštine, otišao, njegovi ostali. Došao predsednik komiteta, otišao, njegovi ostali. I oni ostali i sad čekaju penziju tu. Ne možda ih pobiješ, šta ne radiš? Ne možda ih pobiješ. Prema tome, to su stvari koje su... A ne možda ih otpustiš, ne možeš ništa. Pazi, šta je u onom sistemu bilo loše? Zato što je administracija je radnike tolerisala, imali su radnički sudovi... Sindikati, nema pravda, ni prava. Ma sud, bre, za radnike da ne možda ga isteraš. A da, da, da. A ovamo se birokratija množila, tako da su jedni i druge podržavali, razumeš? I gotovo, tata pusti decu da bi ga više vladalo mamu, mama pušti da tata, ona doda kradom pare, ona doda kradom pare, i deca ispadnu ništa. Razumeš? E, isto i ovo. Tolerisali su se jedni i drugi. Nije da žele. Bilo je zakona, ali ti zakoni nisu sprovođenje, nisu se poštovali i došli smo dokle smo došli. I sad mora... I sad ako ne pogledamo istinu u oči i ne preduzmemo nešto, ništa neće da uradimo. Ništa. I koliko puta smo čekali da se to preduzme, posebno po pitanju birokratije. Napravio, bre, pobio, pa nagrdio, sad 48 sati pritvora, pa advokati, pa Bog otac, pa daleko bilo. Ja kad je bilo u Skupštini glasanje za ukidanje smrtne kazne, ja sam rekao, birana lica koja su vate u krađi, nema porota, nema ništa, ide uza zid. Razumeš? Kako? Dođu huligani i roditeljima pobiju prvo decu, pa posle njih pobiju. Šta da, kako da daš televizor u boji posle u zatvoru da gledaju? Nije prošlo nedelju dana, ubijena cela porodica u Miločaju. Cela porodica i to radnik koji je radio kod njih, on ih pobio, znao da ima pare spremio za veselnik da napravi nešto za pečenje. Bio je autolimar. Šta da mu, da ga tolerišeš, da ga saslušavaš, da ga brani advokat, koji bi advokat? Tu nema ništa kakav advokat. Tu ide... E, zapreti smrtnu kaznu, tvrdim ti da niko ne bi smeo da se igra sa tim. Jednoga biješ 500 beže. Ako ga pustiš, oni rade kako koji hoće. Preneo na orah i dole krava poginula. To je daleko. Inači nema pojma to da umre. A samo to je ljuta hladovina. I mume beže. Nekad kad nije imao frižder... Čekajte, ako počne. Pričamo o tome, moram kažem sad i gledalacima, da li je opasno spavati ispod oraha, ali to su te stvari koje treba znati ako već planiraš da živiš na selu. Jeste otrovan mu je list i jeste nema trave ispod njega. Sad baš da je ubio kravu, nije ubio kravu, ali ajde, ostavimo to sad sa strane. Ne, nije on ubio, nego daleko ubio. Daleko od jeste ubio kravu. Je bila vezana za orah. Rekli ste jednu stvar, koliko je potrebno, vi kažete, ne znam,
jedna soba, dole je sedenje, ne znam ja, visok krov, gore napraviš neku galeriju za spavanje, terasa, Bog da te vidi. Šta su ti ljudi kojima ste poklonili placeve? Šta su oni sazidali na ta 24 placa? Ja sam napravio mali uvod. Na 500 metara nadmorske visine se nalazi eko naselje Zlatni vrh. Za 3-4 godine zajedničkim snagama, gde imamo mi priču predsjednice, gde imamo članove, gde odlučujemo zajedno o mnogim stvarima, uradili smo kompletnu infrastrukturu. Kanalizacija, septičke jame, nepropusna, propusna, prelivna, to gospodin Nebojša zna sve o čemu pričam. Uradili smo puteve, tri ili četiri legalna objekta 100%, znači sa strujom sve, uličnu rasvetu, puteve makadam nasuli, zadnjih 2 km puta od varošice asfalta do eko naselja je makadam. Znači, mi smo tu... Crkva, pošta, kafana, vrtić? Vrtić je u planu, a sve ostalo imamo. Sve ostalo imamo. Šta sam još htio da vam kažem nakon toga? Moja zamisao je bila, kad neko dođe tu, bez obzira da li je poklonjeno ili je kupljeno, nemojte se ljudi razbacivati. Nemojte, šta se razbacuje? Pa nemojte 400 kvadrata. 5 puta 6. Pa kako onda će ovaj komšija da ima sprat više od mene? 3 kvadrata. Ma šta mene briga šta komšija radi? Pa kako, šta vas briga za komšiju? Ja živite u selu, morate da... Ma ne interesuje me, ajmo da gledamo našu kuću. Pa vi ste čudan čovjek, pa nije to. Ajmo da gledamo našu kuću. Em poklanjate placeve, em vas briga što je komšija ima više. Jovana, ne znam kakav ste to čovjek. 5 puta 5. 5 puta 6. 5 puta 6, dobro. 5 puta 6, 6 puta 6. Znači, nije bitno ako ćemo kuću na 4 vode, treba da bude srazmjerno. 6 puta 6, otprilike, je idealno. 36 kvadrata u osnovi. 3 blokčića preko ploče gore, visoko prizemlje, galerica, terasa. Jovana, terasica, 2,5-3 metra širine, u tih 5 metara dužine, 15 kvadrata. I ti provede tu od aprila, maja, juna, jula, augusta, septembra, oktobra, ako je lepo novembar i pola novembra. Za koliko para može tih 6 puta 6 na 4 vode? Što jeftinije? Kako? Kako? Što jeftinije? Imamo više mogućnosti od tvrde gradnje, standardne naše seočke, od drveta, od raznoraznih kontejnera za spavanje, koji na prvi pogled gledaju grubo, a kad se oni našminkaju s polja i kad se urade fasadom od starinskih brvana, nema šanse da provalite da li taj objekat tu 100 godina ili godinu. Ali vruće unutra. Ne, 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 to su paneli 10 cm. To su paneli 10 cm. Izolator. Preko kontejnera, aha, izolator. Da. I šta sam još htio da kažem? Tu ima prednost kod tih objekata koji se rade, da oni mogu da se rade nulte tačke na stopama, na 6, 8 ili 4 stope, gde ne treba građevinska dozvola. Inače, naša lokalna samouprava u Kniću je propisala da ispod 4 ara ne može da se dobije građevinska dozvola za izgradnju, tako da sam sa drugarom Nešom, prijateljem koji došao tu, napravili smo priču zbog velikog interesovanja, zbog velike potražnje, samo preko puta smo napravili 15 novih placeva, gde su 10 placeva ovako otišli, ali smo naučili priču iz prethodnih godina. Pa kad poklanjate, kako neće da odu? Vole ljudi kad je džabe uzeli... E pa ne možemo više, Jovana, da poklanjamo. Moramo mi inače da živimo. Mora neko država taj put, tu kanalizaciju, tu infrastrukturu, to sve. Pa smo tu njivu koju smo kupili omeđili, isparcelisali, uradili kompletnu infrastrukturu. Nas dvojica smo odradili kompletnu infrastrukturu i sutra... A ste zgusnuli te kuće? Mi ne volimo da... Nije, ima... To mora da vidite. Dođete jedan vikend u Bor da se odmorite. Dobro, istim, ja se to zamišljam ko Štrumfovsko selo. Ne, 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 ne. Nema šanse da stanete na jedno mesto, da vidite sve kuće. Nema šanse da sa jedne tačke vidite sve kuće. I svaka kuća, odnosno svaki plac, ima poseban pogled prema Gružanskom jezeru, prema Rudniku, prema Goču, prema Kotlaniku, prema Gledećkim planinama. Znači, idealno nešto što može... Koliko nam para treba za tu 6 puta 6? Ajde da budem skroman, u zavisnosti. Problem je najveći trenutno sa majstorima. Opet? Nije opet, to je uvijek bio problem, a sad je toliko izražen da je to strašno. Da je to strašno, da ne bih želio da komentarišem ništa. Počeo sam za njih par meseci noću da radim. Noću da radim, noću da pravim, prepodne radim u firmi, da bih postigao da nešto uradim. Dobro, ako nađemo majstora, koliko nam para treba za 6 puta 6? Prvo mora da nađete majstora koji neće vas laže. Prvo i osnovno. Ajte, molim vas, još da nađem i ribolovca koji ne laže, pa nemojte taj moral. Da nađete majstora koji ćete vam napravi pred račun ili pred ugovor da se veže,
kao što se veže, tako, ovo, krava za rogove, zna se koliko zna, da se veže, da neće posle 7 dana, Gorane, da ode kod Pere, Mike, Žike. Znači, ja vam pričam samo neke stvari koje su realne u našem okruženju. Treba, Nebojša, iskoristiti stari kamen borački koji više nema ko da kleše, koji više nema ko da obrađuje, ali ima tamo taj kamen negde suvozid. Ograđene su njive, ograđene su bašte, koje više nema ko da obrađuje. Pa dajte nam cifru, sad izgore smo dok dođete do... Pa cifre će dođi sama po sebi. Pa recite nešto, ali to 10, 20, 30 hiljada, koliko je to? 30 hiljada? Pa ja za 30 hiljada ću to ugraditi do pola Kragujevca. Ja nemam para za bacanje, da vas nešto kažem. Ma ja vas pitam za najmanje, za 6 puta 6, dajte neku cifru. Neki orijentir, Gorane, 10, 12 do 15 hiljada da napraviš kućicu domaćinsku na svome placu, dostaviš ar zemljišta za krompirić, za crni luk, za beli luk, za šargarepu, da ne preskaš ništa rako i da ubereš u po dana, u po noći, da nahraniš svoju dečicu i da ne razmišljaš kad pođeš iz Varvarina, iz Beograda, iz Mošorina, iz Novog Sada ili odakle kad pođeš u eko naselje o prodavnici, nego dođeš tu i na svome pačetu zemlje od ara, ništa više, ubereš to sve i postaviš svoju. Kako kaže Raka, fali samo petrole i... Šta se kupovalo? I so. I so. Samo se to kupovalo. To je se kupovalo u ovom vremenskom periodu, nemam nije rako malo godina 50, to je se kupovalo u periodu oko Mitrovdana do Đurđevdana, siđu ljudi sa planina, sa volovima, sa konjima, petrolej, soli, da li je tad bilo potrebe za šećer, nije. Mast ima, meso ima. Gajili su cijelu raku pa dobijali šećer. Zakolje šta mu treba još preko zime. I on čeka Đurđevdan. Gorane, nikakav rashod nema. Od novembra, decembra, januara, februara, marta, on nikakav rashod nema. Hrani svoju stočicu, 2-3 kravice, 2-3 kozice, 5-60 ovaca. Sa time Jovana školuje. Sa time školuje decu. Izveli decu na put sa 2-3 kravice i 5-60 kozice. A danas ne možemo pričamo o kamionima, avionima, milionima. I de... Prvi, jao, Kiri. Ajde, vratit ćemo se na to i morate da mi odgovorite zašto onda žene i devojke dolaze po Beogradu i čiste tuđe kuće za 1000 dinara na sat, a ne svoju kuću, tuđe kuće da bi platila Kiriju i ostalo u gradu. Zato što hoće da kaže da živi u Begišu. Pa dobro, nema više kome da kaže. Radi u Beogradu. Pa dobro, radi u Beogradu, ali radi u trafici, radi u pekari, radi noćne smene, čisti tuđe kuće, znači, a imaš svoju kuću, gazderica si. Evo sad moram i Nebojšu da pitam ovo isto. Čuli smo za sve kategorije, koliko košta i tako dalje, i sad moram i tu, pošto je Gora nama to više puta pričao, zapne negde kod majstora. A vi ste rekli, pa dobro, moba, komšije, i onda imamo sledeću varijantu. Znamo mi to sami da uradimo. Odgledamo na YouTube-u tutorial. Evo, ovde smo pustili i majstor Marija, pogledamo njega kako se radi. Uvedemo struju, izvedemo vodu, septičku. Možemo mi to i sami. Pa, Srbi su jedan specifični narod koji se u sve živo razume osim u svoj posao. Znači, sve drugo poznajemo i fudbal, i građevinu, i politiku, i sve živo znamo. Naravno da može, znači, svi naši stari su sami zidali kuće. Znači, postali su naravno majstori neki koji su to, ajde kažemo, vodili posao, ali gro drugih stvari se kao i svaki zanat može lako naučiti i to može da bude isto jedna od zanimacija da se taj, da kažemo, naviki mali poratak na selo, ljudi koji dolaze tu da naprave tu kućicu u 2 godine, u 3, znači ako nema par, i da svaki put napravi po nešto. I to je isto opcija. Ali suštine da ovo što ima terapeutsko dejstvo. Da se što pre dođe do nečega da bi tu moglo da se uživa. Znači da kuća ne bude rob. To je suština cijele priče i da deca koja dolaze u tu kuću ukapiraju to kao neko svoje drugi prostorno escape gde će da pobegnu i da nađu nešto stoje. Ovo što kažemo kako se nekada živilo. Nekada se živilo tako što iPhone nije postao i nije koštao 1000 evra. I nije postojalo 35 pari cipela, 50 košulja, 70 majici, 36 svega. Znači, svijet je upao u jednu ozbiljnu kupoholičarsku priču i nešto što je izmišljeno tipa moda, da znači ove godine ti imaš cipele koje sledeće godine nisu moderne, zato što mašina je napravljena da bi ti kupovao i da pogotovo ti ormari koji odjednom postanu prepuni, a ti jedinu stvar koju imaš
a da ne možeš nikako da je vratiš, to je vreme. A ti trošiš neko vreme da stvoriš taj novac, da kupiš neke krpe, neke stvari. I kad pogledamo sve ove najbogatije ljude sveta, kako oni izgledaju? Ima crnu rolku, crnu majčicu, kako svi ovi mega buržuji, znači oni mogu da kupe pola planete, ne opterećuje se time. A oni su napravili sistem da ljudi koji su, ajde da kažem, imaju malo novca, žele da liče da imaju puno novca. I to pokazuju tako što imaju super sat, super cipele, super pantalone, stalno novo, stalno se slikaju. I to je jedna mašina koja troši užasnu količinu novca i onda se pošto pita kao kako nema para. Pa prilično prosto. I sa tim željem da se živi u nekim ekskluzivnim delovima grada koji ne odgovaraju mogućnosti da se živi na tom. I onda ti daješ sada, ne znam, pola plate ili za kiriju, pa voziš kola koja nisi u mogućnosti da voziš koja troše. Znači, sve je to sublimacija potrošačkog društva koja je naterala ljude da rade od danas do sutra, a to smo mi sve već videli pre 20-30 godina u Americi. Sve smo to videli. Sve smo to videli u Evropi, to polako dolazi kod nas i mi se pravimo da to ne postoji. Ajmo onda da uporedimo. Vi imate bliže iskustvo, životno iskustvo, jel, sa Luksemburgom. Kako tamo izgledaju kuće, šta je tamo razlike između sela, grada i kvaliteta života? Oni su nama negde pojam. Ono što je tamo dobro, to je da ljudi, čak i užasno bogati ljudi, znači ono, multimilioneri nemaju velike kuće. To ja stvarno tamo poštujem. Kako nemaju 400 kvadrata? Ne, nemaju velike kuće. Znači, to je nešto što je vrlo interesantno i da to što imaju, to je perfektno. Znači, nemaju 560.000 kvadrata, znači imaju pristojne dvorišta i pristojne kuće. Kažem pristojne, to su veličine kuća koja, kad bi sad uzeli jednu Kaluđericu i uzeli koje su kvadrature kuće u Kaluđerici, ja 90% nema toliku kuću bogatih ljudi tamo. Mislim, kad kažem toliko. Znači, nemaju 500, 600, 700 kvadrata, 3 sprata, 4 sprata. Prizemni sprat, povučeni sprat, to su znači neke merke prilično normalne i bogati ljudi žive van grada. Žive u centru, u penthausima, kad su mladi, kad je ono život brz, kad im treba blizu škola, čim malo deca stanu, ajde da kažemo, na noge, oni se povlače u delove grada koji su potpuno van grada i žive jedan totalno povučeni, miran život. I oni su naučili. Mislim da i to dolazi kod nas, polako. Pa, dolazi, ali sve naopako. Ja to sam skoro siguran da, nažalost, kod nas uticaj. Ja samo kažem, ako svi odemo na zapad, gde će sunce da nam izlazi? Znači, moramo nešto da sačuvamo ovo naše, a selo je ono mesto gde se još uvek čuvaju te neke vrednosti. Ajmo ovako, ima ljudi koji Iraka je pomenuo, ima ljudi koji se zalete pa propadnu, odustanu i to postane samo trošak. Šta je najčešće greška? Ako je pitanje za mene... Najčešća greška je ljudi koji se zaleću sa velikim kućama, sa brendiranim materijalima, sa more nekih gluposti. Sa automobilima, sve to košta. Sa jako puno gluposti. Ima prilogi kod mene na kanalu, pošto pravim stepenice, privodim kraju. One kružne, videla sam. Tako je. 13 gazišta imam na tim stepenicama. I pita majstora da mi napravi to od drveta. Kaže, može oko 40 eura komad. Izračunam 520 eura mi treba samo za gazišta od stepenica. Sednem i sam napravim od ambalaže. Od blažuljke. Koja se koristi u ambalaži za transport nekog papira. I ta stepeništa, 13 gazišta, me koštaju 420 dinara. Sve ukupno ili po 420 dinara? 420 dinara koštaju 13 gazišta, jer od jednog parčeta ambalaže dobijate dva gazišta. Jedno to parče ambalaže košta 60 dinara da se kupi. Znači, trebalo mi je nekih 3 sata vremena, nešto najosnovnijeg alata kojeg imam, dobra volja i mašta. I pritom terapeutsko dejstvo. Čovjek kad pravi sam... I ja imam gazište, verovatno će se neko smijati na što to liči, ali ja sam sam napravio, ja uživam u svojim gazištima. Koje su od drveta, nisu od... Ako ništa drugo, 505 eura mi jeftinija.
Ako ništa drugo. Mi smo se malo smijeli. Jedan od ljudi koji prati tvoj kanal i kojima si, pretpostavljam, pomogao ili kako je već veze, nije ni bitno da dođe, pitali smo najskuplji deo i rekli smo vrata, prozori, ta drvenarija zna da bude skupa. On kaže, ne, ne, meni je to izašlo jeftinije. Pa kako? Kaže, pa ja sam prvo kupio prozore pa krenuo da zidam kuću. Ali to je, kad je ispričao kako i zašto, potpuno racionalno. Naišao je na savršene polovne prozore, kupio i onda je na osnovu tih prozora posle projektovao zidove i celu kuću. Tako je. To je... Ono što je možda najveći problem u društvu, pravi se jedna vrlo opasna stvar da svi mora da super žive, da svi mora da budu bogati, da svi mora da imaju sve i onda ljudi poginu bukvalno da bi dostigli standard koji je nedostižan za mnogo ljudi. I ti standardi koji su podignuti su vrlo često tako visoki da upropaste ljudima život i dovedu do toga da oni konstantno loše žive i konstantno su nesrećni jureći stalno nešto što je više. Ja sam to video gore, to je isto interesantan, jedna, to je psihologija čoveka, valjda, ta čovjek je proklet. Koliko god da imaju novca, oni hoće još malo više, još malo duži brod, još malo bolju kuću, još malo bolju lokaciju, još malo... Stalno je čovjek proklet i ja mislim da sreća se... Sretneš se sa njom onog puta kad počneš da budeš zadovoljan sa onim što imaš. I kad možeš da nađeš svoju meru između želje i mogućnosti da uživaš svaki dan u životu, jer ako se potroši život na sticanje i probudiš se jednog dana, ti u stvari nisi živeo. To se desilo sa zapadnom Evropom. Ja sretnem ljude koji imaju užasno puno para, koji su radili bukvalno od jutra do mraka, stekli su sve to, ali nisu živeli. I umrli, jel? I došli su, razbolili se i nisu naučili decu da žive. Znači, ovaj povratak i priča povratka na selo, to je život svaki dan pomalo. Znači, malo dobra klopa, malo dobra rakica, malo dobar, okrenja se neko rođendan, pa su često neke proslave, pa su često neke svadbe. Mi kad objašnjavamo ljudima sa zapada zašto mi trošimo pare, svaki čas nešto pravimo, svaki čas imamo neko veselje, svaki čas, zato što je to život, svaki dan pomalo. I onda u proseku kad napraviš to, liči na nešto lepo. Ali u očekivanju tog nekog velikog potroši se život. Jednostavno, trčiš za nečim velikim i u jednom trenutku se sapleteš i vidiš da je to u stvari ono dva puta jedan i tad je već kasno. Imate mnogo napuštenih kuća, nezavršenih, imate mnogo firmi napuštenih. Zašto? Ljudi megalomanski se razmeću, ne znaju da može da im se desi da umeđu vremenu obole. Da, da. Takvi slučaje, to niko ne računa. I to sve češće. Ne, to ja znam šta je čovjek u 15, 20, 30, 35, 55, 60 i sad znam mu sa 23 godine. Ja imam kuću na spratu, mama razime se popne gore. Sin ide gore, spava on. A mi ne idemo, supruga ide kad da sredi nešto. Nemam potrebu da se penjem na sprat i neću. Kad ono gledam četiri sprata, pa taj nije normalan uopšte. Taj nije normalan što je napravio u selu kuću na četiri sprata. To nema pojma. Znači da mora čovjek da bude racionalan, da predvidi šta može, šta ne može. I da se toliko razmeće. Tačno je to da ne može svi da imamo sve. I gde je to, koja je to zemlja Dembelija, gde svi imaju sve. A tako se pravi. Svi žele da imaju iPhone 1000 evra koji je napravljen za klasu ljudi koje zarađuje mesečno 10-15 hiljada evra. A on će da da dve svoje plate da ima iPhone. Zato što je napravljen je celokupan mentalitet društva potrošačkog da ti ako nemaš to ti više ne vrediš. Ako nemaš taj auto, ako nemaš taj telefon. Negde si puko, negde si pogrešio. Ako nisi bio u Egiptu, ako nisi bio u Grčkoj, ako nisi bio tamo, znači nešto, šta je s tobom? Ne možeš da zaradiš za to. I ti ljudi polako tonu. Šta je to vrlo opasno? Vrlo opasno što momci koji nemaju mogućnost da zarađuju puno novca, znači koji su na selu, koji nemaju veliko obrazovanje, oni ne mogu da steknu za jednu devojku koja očekuje sve to. I onda ono odlazi dalje, odlaze iz sela, odlaze za nečim što je šareno i što na tim slikama, što je na tom prokletom Instagramu, gde su sve te slike u stvari samo jedna Potemkinova sela, a iza je mnogo suza i mnogo patnje. Deca u školi, bre, se koliki ima mobilni, kakav mobilni ima. I koje patike, i koje sve. To mora da znaju, sve znaju, market i... Ja ovo uživim samo koliko da
za osnovne stvari. Dakle, pre neki dan je u osnovnoj školi detetu, devojčici, ukraden i nađen, nije ni važno, sat od 700 evra. Devojčici, osnovna škola, sat. To mora da je 300 bio neki ili od te srednje kategorije. Ali zato se i deca targetiraju kao vrlo ozbiljno tržište. Oni se pripremaju od malih noge sa tim igricama, sa tim besplatnim stvarima. Znači, skoro svi brendovi daju deci besplatno svašta na netu. Pristupe, gledanje, svega toga i počinje navlačenje, znači, od malih nogu. I formira se taj jedan vrlo ozbiljan mentalitet koji u školi malu decu vrlo ozbiljno, evo sad, bilo su nažalost i neka samoubistva gde su se dečaci, jedan se skoro dečak obesio, toliko su ga maltretirali što je on imao loše patike i loše odelo i sve, da je Mukica na kraju sebi presudio. To je jedan deo stanovništva koji je najlakše podložan obradi. I velike svetske kompanije su to odavno naučile i prave, bukvalno, oni pripremaju potrošačko društvo već kroz školu i tu ih peglaju, aha, nemaš ovo, nemaš ovo. Znači, isključivanjem iz društva ga tera da na svaki način dođe do tog nekog standarda i vrlo često na tom putu malo iskrenu u neke poslove koji... I otac rade na tri radna mesta da bi... Ili odu kriminal, ili odu nešto drugo i tako. Ajmo da povijem. Ja bih kupio taj iPhone, bre, deci, nego oni ne znaju šta da gledaju tu, bre. Oni igraju igrice i gledaju... To je strah. Ničemu drugom to rako i ne služi. Ničemu drugom, sem gledanju Instagrama i igrice. Ajmo da vidimo, Goran ima jedan snimak u kojem je razgledao jednu raskošnu kuću, da vidimo kako izgledaju te raskošne kuće koje se sada, nažalost, prodaju. I ko je taj ko bi to uopšte poželeo da kupi? Danas se nalazim u mestu Dren, na 3,5-4 km od Lazarevca i za vas idem da gledam ovu kuću sa poslovnim prostorom i za mene oko 1300 metara ima sve ukupno. Ostanite samo do kraja videa. Do kuće se dolazi asfaltnim putem. Imate ovu kapiju za stambeni prostor. A 50 metara dalje imate kapiju za poslovni prostor. I ajdemo. Iza automobila na dnu dvorišta imate garažu, letnju kuhinju, kotlarnicu, šupe, ali to nas sad ne interesuje. Idemo ovamo u stambeni prostor, da krenemo od stambenog prostora. Kao što vidite, ogromna kuća. Imate 4 zasebne stambene jedinice, od toga su 3 sređene i jedna treba da se sredi još uvek. Još uvek nije sređena. Hajdemo. Idemo u stepenice. Tu imate jednu. Idemo prvo na sprat. Tu ljudi žive. Trenutno su u fazi krečenja, gletovanja. Ogroman dnevni boravak. Spavaća soba. Klima. I još jedna dečija soba. Jedinica u prizemlju. Hodnik. Levo. Dnevni boravak. Šta već. Kuhinja, trpezarija, još jedna sobica, pa ovamo ima još jedna sobica,
sa pogledom na dvorište. I kupatilce. Kupatilce. Ajmo sad u poslovni prostor. Tu je velika hala od 200 kvadrata. Isto tako 200 kvadrata ima i na spratu. Ljudi rade, u radovima su, zato su i ove stvari ovdje. Ovamo levo je nekad bila kancelarija. Sad je tu jedan mali atelje. Pošto jedan od vlasnika je slikar. Na kraju hale imate ta mala vrata, to su vrata za izlaz u dvorište sa zadnje strane. I ovamo imate sa strane, imate jedan dio koji je bio nekad hladnjača, a to je sad za slike, mjesto gdje se čuvaju slike. Cijel objekat je pod video nadzorom. Lepe drvene stepenice. To je ovdje. I hala na spratu. Onaj drugi deo. Puno stvari koje treba da se izbaci, koje su ima i vrednijih i nepotrebnih stvari. Tu je bila nekad šivara i stepenište sa kojim se vraćate dole u prizemlje, u poslovni prostor. I računali smo prošli put 230-250 evra izađe kvadrat. 259, tačnije je bilo. 259 evra izađe kvadrat ove kuće, dakle jeftinije ne može da bude. Malo pre gospodin rekao za ljude koji se muče i na kraju. Moj brat po babinoj liniji, Radoš, koji mi je stvarno brat po babine linije, hteo je da nadene ime ovoj njegovoj seriji Selo Gorje, Baba se Češlja. Živeo sam Ič. Ič znači ništa. Hteo tako da je nazove. Živeo sam Ič. Znači, ni malo živeo sam. Ko je bogat na selu? Ko je siromašan na selu? Zašto je siromašan i šta ovaj bogat radi sa parama? Da bi mi znali šta znači živeo sam ili živeo sam Ič. Znaš šta imaš ti bogate? To je sada relativna stvar koliko je bogat. Ima na selu ljudi koji znaju da racionališu, znaju da šta im treba da naprave, znaju da formiraju porodicu kako treba, unučiće da školuju sve to i ne manjkaju ni za šta, a ne razmeću se nešto specijalno. A to što grdne pare ulažu sve, nije to zaradio on sigurno što je išao na posao od 7 do 3. To nemojmo, taj što 15.000, ja bih ga pitao njega. Ja sam rekao Miškoviću na jednom, bili smo, tu je bio i onaj vladika, Miškoviću, doće vreme kad ćemo svi mi, koji smo u ovo vreme nešto radili oko politike, da stanemo pred komisiju i da pita šta si ti radio, šta si imao, a šta si stekao. A, neće. Vidjet ćeš. Dođe to vreme. I kaže, vodite ga pred zid. Nemoj, mislim, ljudi mora da vode računa svakog trenutka, mora da vodi računa šta radi. I kako možda to ono što radi mučka neko... Kaže, lopovi, niko i ništa ne može. Nemoj da viriš tamo zatvore, uopšte tamo... Ko zna koliko ih tamo ima koji su povatani, a koliko će tek da budu povatani.
Prema tome, mora da vodiš računa da znaš sve što radiš, možda neko, neki radar posmatra i kaže, e, Rako, dođi vamo da sednemo. Pričam jedan komšija koji je bio inspektor, bio i načelnik u Kragujevca, bio inspektor, i kada je doveli direktora i dali mu olovku, čak nije olovka, nego samo minona i pet tapaka hartije. I samo mu rekli jednu stvar koju smo znali, nismo znali više. Piši, kaže, šta si radio. Ako ne stigneš da napišeš do 3 sata, mi morate zatvorimo, pa sutra da nastaviš. A on grdo napisao, pisao, i sve živo što je uradio, on je napisao. I šta jeste i šta nije. Ne dovodi sebe u takvu situaciju. A ko je siromašan i zašto je siromašan na selu? Pa ima ljudi koji, kako, pa ceo dan sedi pred prodavnicom i liže flašu piva. I što kažu, oni zovu kaj dimantuje, tako to zovu, rasprav ko politica. Sad raspravljaju o Ukrajinu, već više ne raspravljaju, sad je Izrael, da vome sad to sve. I takvi ljudi ne mogu da imaju. Ne može da imaju. Nije otišao na vreme u Baštu, nije otišao u Njivu, nije otišao u Vinograd, nije otišao. E, dok ima ljudi koji to rade racionalno, smišljeno, znaju da rasporede u kućane, imaju kućane koji hoće da slušaju. Može ti samo nekoga koji nisi ga vaspitao da te sluša. Pa ja bih voleo da vidim toga da nije hteo da posluša moju pokojnu majku. Pa taj ne bi zemlju dovatio. Ili da kažem nešto dedi ili ocu mimo. Ili babi. Bože, sačuvaj. Ovo sad rekao, kaže, ma ko ti, kaže, mater, ne moš mi ništa. Kaže, klinac, i ja to pričam jednom, rekao, bre, došlo vreme da čovjek ćuti, kaže, Rako, mene moj sin otišao tužio iz ovome iz policije, jeli šta je ovo, šta bre, šta je? Kaže, došao, kaže, tužio te za nešto, ne znam šta bi, nije ni bitno. I ja mu kažem, šta si to bre radio? Imam pravo, kaže, ima pravo on. Imaš pravo, imaš obavezu. Ne možeš ti da imaš prava bez obaveze. Ja znam kad sam bili na jednom sastanku sa Poljacima, kad sam bio predsednik opštine, i ja kažem, i priča taj Poljak, malo kad se to ljudi ovako oslobode, oni pričaju, kaže, u školi su đaci inscenirali, nije silovanje bilo stvarno, nego neku devojčicu napali i ona skoči kroz prozor. Rekao, je li vam to došlo sa zapada ili sa istoka? Pa kaže, sa zapada. Pa dobro, rekao, odlično. Kad ste varili voz, švajcovali za šine da ne može da krene za olimpijadu kad se spremala 80. godine, evo vam sada. Evo sad šta napraviše tamo. Izgiboše ljudi bez veze, bre. Izgiboše za nikad i ništa i da ih pita čovjek, zašto ste pre poginuli toliki narod? Niko ne bi znao da kaže zašto. Ajmo da se vratimo na selo. Jedan od momaka koji je došao sa sela, i to nedavno, kad sam ga pitala, pa dobro, grči se, muči se ovde, se plate 50-60 hiljada, plati kiriju, kupi da jedeš, plati prevoz, već si u problemu. Ali stvarno si u problemu. Plus, da ne kažem, frizer ili puštaju cipele, onda si u mnogo debljem problemu. Da ne pričamo o planiranju porodici. Kad sam pitala, pa dobro, hoćeš se vraćati? Kaže on, da li si normalno? Kaže, ovde? Kaže, ja dođem kući u taj stan, kaže, dođem toplo. Legnem da spavam, toplo. Probudim se u pola noći, toplo. Ustanem ujutru, toplo. Pa nisam lud tamo da se vraćam. Centralno grejanje je sasvim dovoljan razlog. I ta ideja da neko ne mora da nacepa drva, presloži, skloni s kiše, da naloži vatru i da je noć hladna. Se razumemo, u srpskom selu se u proseku greje samo jedna prostorija. Je li to cena života na selu? I ovo što je rekao Glišić. U selu mi smo mislili da se cele zime kao medvedi, prespava se. Međutim... Opet 15 sati. Šta je 15 sati? I zimi. Ma šta zimi 15 sati? I zimi. Pa ni se okopava, ni se bere, ni se seje. Štala jedna, štala druga. To normalan čovjek ne pominje... Obezbediš da stoka ne zeme, ne zemi one da zemu, leti ne brineš na zimi. Normalan domaćin. To je nešto što se podrazumeva 365 dana u godini. Da li je nedelja, ponedeljak, Božić, crno slovo, to se podrazumeva.
Znači, ne bih želio sad ja da tu širim neku demagogiju, jer moj otac koji ima 69 godina to radi dan danas sam sve. Sam sve to radi. A pomenuli ste malo pre priču hladno. Upravo sam malo pre o tome pričao. 5 puta 6, 6 puta 6. Da li je tu hladno sa jednom bubnjaricom ili sa jednom nešto raketnom peći? Raketnom... Ili smederevcu. Smederevcu, najprostim. Raketnom peći koju možeš, Jovana, da ložiš sa najsitnijim grančicama. To ne možeš da veriš koju temperaturu voda i kakvu draž daje na selu. Pucketanje i tome slično. Želeo bih nešto, ako mi dozvolite, kratko i jasno. Govorimo i pričamo ja u svojoj kući o seoskom turizmu 20 godina. Prošao sam seminare od Slovenije preko Bosne, preko Zlatibora i tako dalje i tako bliže. Govorimo o potencijalima. Ja ovom prilikom javno pozivam za početak. Najuži deo Šumadije, pomenuo sam malo pre, Gornji Milanovac, Topolu, Kragujevac, Kraljevo, Čačak, turističke organizacije da sednu... Da ali su... vi ste skuplji od Grčke. Ajmo sad koji ruku to na srce. Seoski turizam. Nemojte tako, Jovana. Nemojte ajte, tako. Ja vas molim da me demantujete. Nemoj, ja ću da vas demantujete. Ja vas molim. Nemojte, molim vas. Ne, ja vam pričam šta pričaju i ljudi koji se javljaju u program. Nemojte, ajmo da budemo realni. Ajde. Evo, ja sam pomenuo priču pre 20 godina. Žičare sa podnožja Boračkog krša do vrha krša Boračkog. U podnožju 300 metara, na vrhu 500 metara. Ja dan danas stojim iza toga, ali ne mogu ja ili Neš ili bilo kakav jedinka. Mora tu da stane neko, država, vlada. Za par godina ta žičara će da isplati sama sebe i sama sebe da održava. Recite mi, Dejane, pošto je noćenje u seoskom turizmu? U seoskom turizmu, konkretno kod mene, 950 dinara po osobi. Hoćete mi reći da je to skupo? Ajmo da budemo realni. Samo neka prenoće jednu noć, dve osobe. Jednu ili dve, pranje posteljine, održavanje, peškiri, sve. Dobro, ali ja vam kažem, evo, dakle, septembar u Grčkoj, 10 dana, 150 evra autobuski prevoz i noćenje. Apartman s pogledom na more. Nemojte da mislite da se ja sa vama. Ja vam govorim ono što ljudi kada se javljaju i kada su bile priče o voucherima i tako dalje, ljudi koji se javljaju, šta kažu? Jovana, nas ima 7 miliona. 5 miliona razmišlja o Grčkoj. Milion razmišlja o Kipru, a 100.000 razmišlja o selu. I mene interesuje ta struktura ljudi koja misle o selu da pokušamo da nešto uradimo, da napravimo zanimljivo tu, na sat i po dva od Beograda, da ne idemo nigde dalje. Dalje. Evo priče od pre par meseci Ovčarsko-Kablarska klisura. Tu, pred nosom, pored Čačka, Vidikovci, savršeno, čudo, Vidikovci, žičara, neko je se našao tamo da se usprotivi svemu tome koji ne zna gde je Ovčarsko-Kablarska klisura. Nadmorska visina 800-900 metara, idealna nadmorska visina, Ruža Vetrova, da se spoje te dve planine koje su ogledalo tog našeg zapadnog kraja, da seoski turizam, da izađu god da popiju kaficu, da upoznaju djecu sa prirodom, da uberu pečurku, da uberu drenjinu, da uberu kupinu, da uberu malinu, da uberu sve ono što je priroda dala, da to iskoristi, da uveče majka ili baka spremi večeru, da spremi doručak. I ne biste onda rekli da je na selu skupo. Ne može to da mi kaže niko. Ja nikada rekla, dakle, ja navijam za vas, nemojte pogrešno me shvatiti. Ne govorimo sad o navijanju, ovo sad govorimo o realnosti. Mi dolazimo u problem. Mi dolazimo u problem za par godina da nema ko da usiri krišku sira i da pripremi kilogram kvalitetnog kajmaka. Gorane, u selima, na prstima jedne ruke se zna ko siri i idemo da kupiš siri kajmak. Nema dovoljno tu. Evo, pokazujem dva. Znači, tu je problem. Ajmo taj problem da pokušamo da rešimo. A sve ostalo, 7 miliona naših ljudi, ajmo da pomenemo dijasporu. Gde će ti ljudi koji sutra preksutra odlaze u penziju? Pa gde će nego u svoje rodno mesto? Gde će? Ja tako razmišljam, normalno, domaćinski, prirodno. I ti ljudi nisu navikli da se razbacuju. Neće oni plaćati sutra preksutra staračke domove po par hiljada evra tamo. Sigurno. E, sad ste sa staračkim domovima važan deo ove priče i ovog razgovora. U gradu je starački dom neminovnost. Daćeš roditelje jer ćeš i ti jednog dana da završiš tamo. Na selu način života, ta kultura, takve stvari ne dozvoljava.
To je jedna tema dosta ozbiljna. Ja sam se i dalje se bavim... oni to tamo ne zovu staračkim domovima zato što ne zvuči baš ne zvuči lepo. Ali zapadna kultura je i način života je dovela do toga da se roditelji veoma brzo izopšte iz života ako više nisu korisni, nažalost. I koliko naša kultura ovde, pogotovo na istoku, ima jedan vrlo ozbiljan odnos prema roditeljima i nego ih do kraja života, Zapad je shvatio da čovek u top svojoj formi, ako toliko vremena posvećuje bolesnim roditeljima, babi i dedi, gubi puno vremena i oni su jednostavno doneli prećutno tu neku odluku da se oni sklanjaju. I to se sami se sklanjaju. Sklanjaju se iz porodice, sklanjaju se onog trenutka kada više ne mogu da doprinesu i kada su veći teret nego korist, oni se sklanjaju i tu dolazi to do jednog ozbiljnog otuđenja kada se preispituje. Ja sam pričao sa tim ljudima dosta puno šta su oni u stvari u životu uradili kad su završili da završu u nekoj sobi i da im se rođena deca ne dođu nekad jednomesečno, pa možda čak i ređe i sve ređe i ređe i da onda oni te svoje neke najkomplikovanije životne dane kada treba da bude neki, da kažemo, možda bolji deo života provedu dosta loše. Domovi za stare su u zapadnoj Evropi postali jedna ozbiljna neminovnost i ja sam radio na više njih. To postaje jedan ozbiljan problem zato što ljudi sve više žive, sve duže žive, pardon, i onda ono što do skoro nije bio veliki problem, to je da su generacije koje su izašle iz kuće, naprave svoju novu kuću ili naprave svoj stan ili zarade stan. Sada puno ljudi, pogotovo u Nemačkoj, u ovim industrijskim delovima, ta srednja klasa ne može da zaradi za novi stan i ne sme da uđe u velike kredite i ostaje da živi ili se vraća u roditeljske kuće. Znači, Nemci su 50, 60, 70. godine, 80. gradili te kuće i oni se bukvalno vraćaju unutra i to je sad već obično gužva i onda se roditelji povlače, odlaze u domove i ostavljaju deci. To je jedna dosta tako teška i tužna stvar. U tim domovima je život veoma komplikovan zato što neki ljudi koji su navikli ceo život da imaju svoju bašticu, kuću, da imaju veći prostor, da imaju svoje kuhinju, da imaju jedan ritam života, sada se nabijaju u neku sobicu, kad mu neko donese da jede i to mu je što mu je. I postoji sada jedna cijela filozofija kako se to sve pomera u jednu stranu da se pojavljuju sadržaji da ti ljudi lakše preguraju to. Pa imaju kuhinje, pa ima to sve više liči nešto između bolnice i hotela. Znači, to je miks sadržaja gde to imaju i terapije i doktore i svega. I način života je takav da ta starost bude, ajde kažemo, malo teža. Ono što postoji problem, sad pošto radim nekim projektima i po Hrvatskoj, ne postoji, šta je suština? Da tvoja penzija ne može da pokrije dom. To je ono što je u stvari sada jedan veliki problem gde se smatra da na dolazeće godine penzioneri koji dolaze sada, koji sve duže žive, neće moći da, ako nemaju svoju nekretninu, a moraju da budu u staračkom domu, oni ne mogu da prežive od toga. I recimo, pogotovo, ne daj Bože, ko padne u postelju, kako kod nas kažu, gde je potrebno 24 časa na ove nega, ja sam se fascinirao, ali recimo u Nemačkoj je prelazi 20.000 eura mesečno ta soba. To je nešto što onda plaća i država i sve, jer je tu 24-časovno neophodan nadzor i to je za naše uslove potpuno nezamislivo. Skoro sam radio jedan ozbiljan starački dom i gde sam ja napakao tih soba više i tražili su mi da skinem ceo jedan sprat, jer po njihovom propisu moraš da imaš po toj sobi puta tri, kako se zove, sestre. Znači, jednostavno postoji standard koliko mora, a nema ih. Jednostavno ne mogu da nahvataju, glupa je reč, ne mogu da obezbede tu količinu. Tako je. I onda usisavaju odavde, imamo te lovce na glave, kako ih mi gore zovemo, koji hvataju i naše majstore i koji hvataju i naše... Negovateljice masovne. Sve, znači, odlazi na gradilište i čim čuju da je došla neka ekipa iz Bosne i Srbije, znaju da su to vredni momci, dobri,
Znači, to su skauti koji dobiju ozbiljnu kintu, on dođe na prvi kontakt i ćapi ga. I tako da, jednostavno... I što je, moram sada da kažem, mi imamo iz udruženja penzionera ljude koji kažu sve te negovateljice koje su otišle, ne samo da je ostalo prazno mesto radno, negovateljice pa nama nedostaje, nego su masovno ostavile i stare majke o kojima sada niko nema da vodi računa. Ali ja, ajmo, da gledaju tuđe. Jesu, za velike pare da bi pomogli svoje deci. To je zaista ozbiljno vrzino kolo. To je dosta ozbiljna tema i ovaj... Ajmo ako može onda kratko. Spas na selu i dalje ipak se zna šta je baba. Baba ima funkciju, ima zadatak, ima obavezu. Niko ne siri kao baba, niko ne razloči kore za pitu kao baba. Baba je i u selu faca i u porodici je, da, je ipak koliko toliko, jel, glavna, prva i posljednja reč je na babi. Tu je u krajnjem slučaju da samo naloži, jel, da održava vatru, štrika i pripazi na unučiće. Zato u selima ne trebaju vrtići. Vrtići su nužno zlo. Nisu vrtići... nešto, socijalizacija. Samo nauče decu da budu nevirna. Nebitno, tu je jedna žena koja vodi računa o 20 dece, a dete koje raste u selu, i to nam je objasnio jedan čovek, nažalost, otac momka ubijenog u Mladenovcu, seoska deca čuju 100 puta dnevno od komšije, od strine, od babe, od tate, od druga, šta ne sme i šta ne valji, šta nije dobro. Gradsko dete 8 sati u vrtiću gde jedna žena pazi njih 20. Kada dođe kući i bude sa majkom, majka mora da skuva, počisti, presvuče ga, spremi i ne stigne jednom ili dva puta da mu kaže nemoj to da radi, što nije dobro. Da li je onda seoski tradicionalni način života dve, tri i više generacije u jednoj kući smisleniji od toga što... To je teško, to je sada skoro neizvodljivo i više generacija sve teže živi na selu. Ja to gledam i pratim kako se dešava i u mom selu i u familijama okolo. Jednostavno, način na koje žive sada mlađe generacije se potpuno kosi sa ovim svim što je postavljeno. Pa zar nije to od uvek postojalo, pa smo to nekako rešavali? Pa verovatno. Pa makar se svađali. Zato mlade generacije misle da nikad neće da ostare. Između ostalog. Izvinjavam se samo, ja sam pristalica ne staračkih domova. To... obavezno penzioner po starački dom. Ja sam penzioner. Šta da radim ja u staračkom domu? Čitate, gledate serije, pričate s drugim penzionerima. Da se upavložim i da završim, da ti ne budi zađeš da radiš nešto. Tamo se kratko živi. Ja sam za domove koji će da zbrinjavaju bolesne penzionere, one koji su izašli iz bolnice, pa nisu više za bolnicu, ali nisu ni kući da ih nestručno gledaju u kućani, nego jednostavno da bude tamo smešten i ako se oporavi ide kući, ako ne, ide na more, što kaže moj komšija. Za to jesam. Inači, pošto po to terati stare koji nisu stari i koji nisu bolesni, terati u starački dom, to je samo za, ja tvrdim, za više od 50% smrtna kazna. Ali suština je i najveći problem koji su ove čike koje vode ovaj paralelni univerzum naš finansijski su ukapirali da mnogo love odlazi za penzionere i da su izdaci za zdravstveno i za sve. Šta nam je postao? Nam je skup penzioner. Ali da treba da zbrišu 7 milijardi ljudi da ostane 1 milijarda. Pa ko ćemo tako? Ali ti neki mehanizmi u kojima se... produžavao život do maksimuma, su ukapirali da je sada neisplativ i sada rade obrnuto reverzni inženjering. Čovjek je izračunao koliko puta treba da zapeltla cipele u životu još i ubio se. Ako to gledam, a čitao sam, verovali ili ne, nekad u zabavniku izlazilo. Izlazi i sad. Ima i sad. Sada idemo iz krajnosti u krajnost. Ispada da čovjek treba... Pa ima oni divljaci tamo koji pojedu starog čoveka. Ima. Ubiju ga, odvedu, pobi Bože, ljudi, da me sutra neko ubije. Dobro, to je poštovanje. Oni to objašnjavaju. Dobro, to oni to objašnjavaju. Pa, poštovanje procesa u prirodi. Malo pre ste rekli ono za spavanje. Samo trenutak. Jednu dobru stvar sam ono malo pročito, kaže... Legnem da gledam televizor, zaspim. Legnem da odmorim posle ručka, zaspim. Legnem da čitam knjigu, zaspim. Legnem da spavam, ne mogu. Nema šanse. Samo kratko.
Jeste. Zahvalio bih se Goranu Petroviću na njegovoj priči, koja je vrlo zanimljiva, vrlo kvalitetna i želim mu uspeha dalje. Blizu što odjavljujete emisiju? Pa nismo mi na kraju. Ne, ja samo zahvalim da ne zaboravim. Ja se uvek na kraju Goranu zahvalim. To znači da je kraj. Onda bih odgovorio na jedno pitanje, a može Čikaraka da me demantuje. U čemu je problem što sad ne može da živi više generacija? Ajde vi nam recite, niste nam napravili 7 generacija. Sad ću ja da vam uprostim to najprostije što možda bude. Ajde. Sve dokle je bio, ali sami zapamtite. Pamtim. Jedan budželar u kući. Ja nemam 100 godina. Dobro. Dok je bila jedna šapa nad budželarom. Dobro. Sve je bilo pod kontrolom. I dok se jedan pitao, nisu se pitali. Dok se jedan pitao. A sad 4 generacije, Jovana, a 5 budželara. Da. I me razumete što vam kažem? Jedan više. Jedan više za rezervu. I još jedna treća stvar. Ja bih vas sad zamolio da me on neko sasluša, jer gledam mnogo više od svoje generacije unapred. Na Letnjikovcu moje večne kuće, na Okorku. Čekajte, moramo sad da uputimo gledalce. Vi ste, ja kad sam vas pitala zašto ste poklonili, telefonom kad smo se dogovarali za emisiju, zašto ste poklonili paceve, vi ste rekli meni ne treba. Kad sam ja rekla, pa dobro, šta vam treba? Zar ono ne treba uvek malo više ovo što je Glišić objašnjavao? Vi ste rekli, pa koliko god da imam ili nemam, mene čeka metar sa dva. Međutim, tih vaših metar sa dva ste vi sada sazidali i to je takođe svojevremeno obišlo sve novine. U 45. godini. U 45. godini ste napravili sebi grobnicu koja, ajde objasnite gledalcima kako izgleda to grobno mesto. Metar sa dva, ali galantno. Ne bih na tu temu sad ništa, da ne bi neko komentarisao drugačije, ali sam hteo da kažem sledeće. Nad grobnicom nikako ja nisam tu remetio, napravio sam letnjikovac. Pa to je to. Letnjikovac, gde možda se sedne i za 40 dana, i za pola godine, i za godinu, i za zadušnici, da se sakrije od kiše i od sunca. Ali ono što je najbitnije, na mom okorku, a okorak je prva daščica koja se oseče kod ave u Oplanićima, koja se baca, to je moj spomenik. Na tom okorku piše moje ime, prezime, datum rođenja i piše, mene niko ne razume da li neće ili ne ume. Na kontu toga hoću da kažem sledeće. Pričam javno, 5, 10, 15 i 20 godina unapred. Pričam o Šumadiji. Ništa nam više ne znače. Ni trimeri, ni tarupi, ni bilo koje šišalice. Ne možemo da se odbranimo od prirode ako se ne nađe neko pametan, neko normalan, da te zelene površine koje su hranile 5-45 godina decu, koje su fakultetski obrazovane, izvodile na put, ne dovedemo neku vrstu životinja, da li je koza, da li je ovca, da li je buša, da li je divlje goveče. Znači, to je glavni problem od Šumadije. Ja pričam u svoje ime. Svaki dan sam u prirodi, pogotovo nedeljom. Verujte mi, tamo gde ne odem 2 godine, mora da se zagledam gde su uduti, šta. Znači, mora te životinje na neki način se vrate da bi od Šumadije ostala Šumadija, da za par godina ne ostane samo šuma, Nebojša. Pa što je bilo. Prosto jednostavno pričam. Na tim istim površinama su naši preci odrasti preko cele godine. Ja nisam zapamtio, ali sam zapamtio reči dede. U maju mesecu tele ostavlja po strani. Ide uz krave, pase tu i to tele se zna pred novu godinu izrasta u june i bika i to tele odlazi za porez. Toliko prosto i jednostavno bilo. Nije on u njegu lagao ništa, nije on bacao đubre, nije mu davao kukuruz, nije davao jarmu, nije ga špricao, nije ništa, ali je živeo i kuću kućio od toga što mu je priroda dala. Malo pre sam pomenuo, znam kad sam unovčavao kao klinac i Drenjinu, i Kupinu, i divlju borovnicu, i divlju malinu, i oras. I sve pod gloga su sušili. Sve što priroda da može da se, moglo je da se unovči. Kamilicu. Može i sad. Koprivu ljudi kupuju. Koprivu, apsolutno koprivu. Da ne govorim o Sremušu koji prvi stiže u prirodi. Od Sremuša preko zelja, preko raznih tih stvari koje nam je priroda dala na izvolte. Jovana, mnogo smo se otuđili, mnogo smo se pokondirili. Ja sam danas u kravati posle 10 godina. Ja znam gde su mi i vunene čarape, i gumenjaci, i čizme, i obuća za šumu. Sve znam gde mi je. U svakom trenutku, pola dana, pola noći.
E, sve dok le budemo razmišljali o kamionima, avionima, milionima, a nemamo u džepu 100 dinara... Ali imamo iPhone. Pa zato nam je tako. Zato imamo 100 dinara u džepu. Zato nam je tako. Zato nam jeste. E, sad privodimo emisiju u kraju. Molim vas da svako od vas, ako može, odgovori na pitanje. Gde ćete da ostarite? Mladost traži grad. Gde ćete da ostarite i čega se bojite? U toj starosti. Gorane. Ja ću definitivno da ostarim na svojoj dedovini. Ako Bože zdravlja. Čega se bojiš u tom scenariju? Da budem odbačen od svog deteta. Zbog starosti, zbog nemoći, zbog... Pa zbog nemoći jednostavno budete odbačeni od svojih najbližih. Ko može da vas povredi? Može da vas povrede najviše vama bliski. Stranac ne može vas povredi kao neko vaš. Tačno. I još jedno pitanje, Glišić je pomenuo, a htjela sam i tebe, Gorane, da čujem. Kaže, u selu se stalno nešto dešava. Slava, svadba, pa i sahrana je povod za okupljanje, možda i veće okupljanje i češće. Je li istina se u selu stalno nešto dešava? To je za ove žene koje neće da idu tamo jer se ništa ne dešava. Pa mi imamo malo više vremena da se posvetimo sami sebi. Ja sam tu u jednom videu isto i pokazao da ja mogu da se obučem iz radnog odjela i da odem na izložbu slika. Tako da sami sebi krojimo svoj život. Ja sam u 42 godine odlučio da pređem da živim na selu. Dosta je život živeo mene. Rešio sam da tad počnem da živim ja malo njega. Jer možda malo filozofski i ružno zvuči, ali... Na svet smo došli goli i odlazimo sa njega. Naše prvo kupanje. Neko nas je okupao, zadnje nas isto neko okupa. Sve između je život, trenutak. Ne nosimo novac, ne nosimo ništa. Iza nas ostaju samo sjećanja. Pošto kod nas važi ona teorija živ roditelj, mrtav kapital. Jako brzo se zaboravi materijalno šta su roditelji i dedovi ostavili. Ostaju samo dela i neke priče iza nas. Rako, čega se bojite u starosti? Ja se ne bojim. Starost je starost, dolazi prirodno i smrt dolazi prirodno. Živim na dedovini, živim na očevini. Živim na onome što sam ja stekao i sa svojim sinom sad stičem i sa suprugom. I on će da stekne sigurno kad ja ne budem i mogli supruga baš da pomognemo ništa. I ja ni jednog trenutka se ne plašim zato što ja svoje stare nisam ostavio da lipsuju, nego sam i dok su živeli, oni su živeli i priroda ih je odnela. Inače, uopšte se ne plašim to da će da me odbace. Imam ja dve ćerke i sina, imam već unučiće i bit će još unučića. Deda Raka je deda Raka. I ne verujem da niti uopšte ja ne pomišljam o tome da treba da se plašim šta će da bude. I pogotovo ja i moja okolina tamo okolo gledam kako gledaju svoje stare. Ja sam skoro jednom mom burazeru rekao svaka ti čas, otac ti je okupan, opeglan, čista košulja, sve čisto. On čovjek 80, sad je već i umro, ali svaka čast. Prema tome... Ne može to, sve, to može mladi da ne vode računa, ali oni zaborave da će da prođe ovako. Meni čerka moja kaže, Čale, kaže, kad već imaš 51 godinu, a to bilo pre 22 godine. Rekao, znaš kada ćeš da imaš ti? Ovako. Ona sad 46, koliko rekao imaš, jelo godište, ne pitaj, ne znam šta me pitaj. Pa kad prođe to? Pa kaže, ne znam. Pa i ja ne znam kad je prošlo. Najveća je zabuda što mislim da imamo vremena. Da ja sebi dozvolim da ne mogu da potrčim za autobus, me idi bre. To je najveća zabluda je da imamo vremena, a njega u stvari najmanje imamo i bahato se ponašamo sa njim i gubimo ga na gluposti. Sve ćemo to pa ćemo poslije da živimo, kad će da živiš. Tako je. Nema onaj, zaspoj nije se više probudio i više gotovo šta ima da živi. Prema tome. Čega se bojite i gde ćete da ostarite? Opet imam malo uvod. U kući koju sam kupio oko naselju je rođen čovjek čika Milovan Pavlović, 27. godište. Ceo životni vek je svoj proveo tu i hvala Bogu da nas je živ.
97. godina. Sa njim možete da razgovarate kao sa direktorom, kao sa najnormalnim čovjekom od 40 godina. Ruža Vetrova, sam taj ambijent i sve to je doprinuto. U toj istoj kući je rođena njegova sestra 33 godine, također živa, gleda svoje pravnučiće i tome slično. Šta to znači reč bojiti se? Živim kao da ću se ujutru usilim u večnu kuću, živim kao da ću imati 100 godina. Apsolutno se ne opterećam ni sa čim. Bitno mi je da su pravno imovinski odnosi sa moje strane, ja od mojih nisam dobio ništa pravno imovinski. Ja sam znači čisto run kod mojih, a moje sam prepisao svojoj deci i zna se šta je čije, testament je već napisan, da slučajno sutra nemaju elemenata i da im ne padne na pamet da se slučajno posvađaju oko čega, oko par ari, oko par kvadrata, oko čega, to je nešto za mene zadnje. Inače će tata sve da pokloni. Dakle, decu, 24 placa je poklonio, ja bih ga shvatila ozbiljno, povela bi račun. Čega se bojite? A večeras je Glišić bio negde najopasniji. Najviše nas je zamislio. Najkonkretniji? A i najviše nas je zamislio. Ja sam taj neki krug napravio. Sam rođen na selu, završio srednju, otišao u Beograd, završio studije, otišao u inostranstvo, video sve to i nekako sada to sve neko iskustvo vraćam u ovu moju Šumadiju i ovo što, dragi prijatelji, kaže, bih voleo da jednog dana to sve bude na jednom nivou koji je dostojan te naše Šumadije. Ja bih volio da ostanem u toj Šumadiji i ja jedino što se bojim da ta Šumadija ne zaraste. Pomenuo sam, mislim, već jednom ovde kako je izgledalo 1690. kad su ti moji prapreci dolazili sa Kosova u Šumadiju, kada su zatekli neprepoznatljive potpuno zarasle, znači gde nije moglo da se uopšte prođe koliko je zemlja bila zarasla. A pre dva meseca su nam bili gosti iz Omana, znači čovek koji je upravnik Sultanskog dvora, i on kaže, mi brao je jagode, sedeo dole i plakao. Nikad u životu za 52 godine nije ubrao jagodu. I on kaže, ja svake godine putujem 800 do 1000 kilometara da jedan dan gazim bos po travi. 4 puta za 52 godine pokisao. I on kaže, vi imate sve ovo i ne shvatate koje bogatstvo imate i jurite u neke gradove. Sedi, i to ne u neke gradove, moj Glišiću, nego moramo da odjavimo, Rako, izvini. Vi pitate čega se, samo izvinjavam se, čega se plaši. Čega? Ima jedan, nije pričica, kad je neko pitao popa, kaže, oče, hoćeš da mi oprostiš, kaže, gledam u veri reality. Kaže, pa to gledam ceo svijet, kaže, ti, tu nema šta ti. Ma gledam, kaže, one filmove crtane za odrasle, pa kaže, i to gleda narod. Pa šta ne smijem da gledam? Ne smiješ da gledaš, kaže, kad neko vari. Te i to plaši se, čega se plašim. Gledali ste Posle ručka, beskreno vam hvala na gostovanju, vidimo se.